Emisiju posle ručka i danas razgovaramo o svim mogućim i nemogućim načinima da penzioneri prikupe snagu za sledeću godinu. Nećemo ništa da slutimo kakva će biti jesen i u zemlji, u svetu, u stvari pa i kod nas. I treba nam mnogo snage, treba nam mnogo strpljenja. Penzioneri se dele na dve grupe. Jedni koji su srećni što su zalepili prvi za prvi i njih je naravno najviše i to se preliva i na porodicu i sa njihove dece se naravno troškovi i prihodi prelivaju i na njih. Jedan drugi deo pokušava da uštedi i već razmišljaju o zimi. Znamo da je to najčešće selo koje već u sledećih meseci ili dva skuplja pare za ogrev i znamo koliki su uopšte troškovi života na selu. Možete slobodno da dodate i sve štete načinjene prilikom poplava. I imamo treću grupu koju mi često zanemarimo, vrlo neopravdano, a to je oni koji žele negde da odu, bar na 2, na 4 dana, na 10 dana, ako je to ikako moguće. I to se vidi po tome koliko interesovanje postoji za podelu vaučera. Danas su sa nama Milan Grujić, predsednik Udruženja sindikata penzionera. Dobar dan i dobrodošli. Mi bi rekli da je negde luksuz i možda najmanje interesovanje za vaučere, za putovanje, ali svaki put nas ta podela demantuje. Ipak tih 5.000 dinara učestvuje u nekom očigledno važnom segmentu života penzionera. Ono što je veoma važno reći da prvi put u ove prethodne dve godine strategija vlade što se tiče dodele vaučera i stimulisanja, subvencionisanja banjskog turizma pogođena i da je preko 50% korisnika, odnosno penzionera, onih koji se prijavili za vaučere povećan u odnosu na raniji period. To je izazvalo višestruki efekt. Pre svega kroz vid potrošnje, kroz vid kvaliteta usluge, kroz vid popunjenosti, kroz vid prihoda, prosto reciklažu finansijskih sredstava. Znači, sa malo sredstava naprava se dodatni impuls, stimulans da veliki broj korisnika, odnosno posebno penzionera nezaposlenih, tu su i studenti i druge kategorije, naravno, koji su obuhvaćeni ovim sistemom koji mogu da konkurišu i na taj način si priuštili ili dopunili budžet, što sigurno nekim normalnim okolnostima ne bi. Ono što je posebno važno, to je ta motivisanost, spremnost da bez obzira izuzetno teškim i ekonomskim, i društvenim i svim drugim okolnostima, pojedinac, posebno penzioneri, odvoje vreme, da će to da bude, rekli ste, 2 dana, 3 dana, 5 dana. U principu, sistem je predvideo 5 dana. Ali ja sam razgovarao evo i sa direktorom iz Nove Varoši, Zlatarke, koji su napravili takav aranžman. Mi moramo biti svesni da i sama mera uslovila da se povećaju cene usluga za preko 20%. Vani je to i 30%. Ali ono što je posebno važno, da su oni napravili taj stimulativni deo, recimo da polupansion za 2 dana bude u visini vaučera. Bude 5.000. Znači, to je nešto što posebno motiviše, kad vi znate u kategorizaciji tog smešta da ima da je 1 dan i 5.000, da onaj sa 2.500 je sigurno povoljan. Naravno, tu treba da bude i boravišna taksa, tu se podrazumeva i novac koji ide na prevoz da bi se došlo, ali suština da ljudi opredele da se ponovo vrati onaj osmeh, nada da pripada jednoj široj grupi ljudi, koja može sebi da priušte, pa ne kraja, traje to i kratko, ali da osete neko zadovoljstvo života. Onaj drugi ekonomski efekat koji je jako bitan, ovo je uslovilo i povećanje zaposlenosti. Naravno, moramo da budemo i realni, da je došlo do nekog pada kvaliteta usluga. Jer je ogroman broj, povećan broja korisnika, mala je ponuda radne snage, pošto je to specifična zanimanja u ugostiteljskom delu, kuvara, smeštaja, osoblja za higijenu i čišćenje i da realno da postoji nedostatak radne snage. I samim tim to je prateća nus pojava. Ono što je nama posebno važno i što je bilo iznenađenje, da je recimo u roku od 1 dana u januaru 100.000 vaučera podeljeno, sad u maju u 2. krugu u istom iznosu, isto u dan, dva, da su ljudi se organizovali, učinili, čak i da je bilo mnogo veće interesovanje. I mislim da je pun pogodak što je Banjsko
banjski turizam dobio na značaju, jer će onda predstavlja i deo zdravstvenog turizma i deo rekreativnog turizma i da dobije i druge vidovi i kulturnog i sadržaja, ali ono što je bitno da osveti onu drugu stranu života, da ima perspektive, da ima nade, da vredi živjeti, ne preživljavati. Jer mi smo živjeli i preživjeli i nije nam dovoljna samo potrebna je lepa reč, ali ona mora bude realna, utemeljena i da daje mogućnost za objektivni život i objektivnu nadu. Gospođa Nena Šantić je danas sa nama, dobar dan i dobrodošli. Da dobijete od države 2 od 5 dana plaćeno nije mala stvar. Opet, ostaje ta 3 dana. Ima jedan segment koji mi stvarno nije jasan i mnogo mi je žao. Mi smo nekada imali sestru, tetku, babu, dedu negde na selu. Danas je to ono što se plaća i danas je to ono zbog čega se uzimaju... I seoski turizam se plaća, tako je. Tačno. I to je ono zbog čega se uzimaju vaučeri. Svako selo je banja na svoj način. Samim tim što je promena kvaliteta vazduha, pa sada dalje od toga. Da li je moguće da ne mogu da se angažuju penzioneri koje ste vi upoznali u prelepim krajevima Srbije, u planinskim krajevima Srbije, da ne moraju da se razviju, registruju, adaptiraju, para za to nemaju, ali da se upoznaju sastave i da ovi koji su gosti, uslovno rečeno, time što će da im pomognu malo po kući, malo po bašti, sebi daju oduška od grada, a da ne bude baš uslovljeno cenom polupansiona, satnicama, da ne idemo kroz formalnosti. Pa mi imamo to. Mi imamo to, samo to ne možete da publikujete kad to nije javna priča. Nego nama se javljaju udruženjima, javljaju se, evo kod nas u savjetovalište se javljaju redovno i oni nude. Oni nude tu priču, dođite, i to je više u seoskom turizmu nego u banjskom, jer banja ipak košta. Banja ipak ima svoj neki renome. A seoski turizam, oni to pozovu i vrlo često je to onaj moment kada se odlazi u njihove kuće pa zajednički prave zimnicu, pa se onda, da, imamo to, pa onda kupuje sir, pa jaja, pa tu po selu mogu mnogo što šta da nađu. Ono što je lepo, onda se to pretvara u jedno trajno, da ne kažem vrlo često i u trajno prijateljstvo, gde oni svake godine onda ili oni ili svoje prijatelje šalju, nekad odu i sa prijateljima, to postane baš onako više trend da, pogotovo recimo ja sam pravo gradsko dete, nikog nemam na selu, pa mi onda, meni je to interesantno. Oni koji su svojevremeno pobegli, ajde nek bude pod navodnicima sa sela, nisu baš nešto oduševljeni ponovo da se vraćaju na selo, ali je taj deo lep. Znači, to imamo negde, ali to ide od uha do uha, jer bi za takvu vrstu, ako ja sad to pričam, neki poreznik će da dođe i kaže, čekaj, je li on prijavio, je li on plaća porez na to. Zbog toga je to, kažem, prijateljstvo, pogotovo što udruženja sa kojima smo se mi bratimili, a oni su iz unutrašnjosti, naravno, onda oni nas pozivaju i oni nam nalaze za tako neke varijante da možemo da odemo i da ostanemo par dana. Nije to više ni par dana, onda ipak negde skupite i malo više para, negde uštedite da možete i tu neku zimnicu ili da kupite nešto jaja, sir ili ne znam šta je tamo, suhomesnate proizvode, toliko koliko se jede, nije to ništa spektakularno, ali je lepo. Vesković Ladan je sa nama, sekretar udruženja Banja Srbije. Dobar dan, poštovanje, dobrodošli. Novopečeni deda, ne znam kako da vas predstavim. Već godinu i... Godinu i po, to je kad prohoda, onda obelodanimo. Možda slati na novo. Da, da. Čestitamo u svakom. Ali moramo i formalno da čestitamo. Što se tiče, banje imaju svoje renome, banje imaju i svoju cenu. Ta cena, ja nisam sigurna koliko jeste ili nije komercijalna, ali sam pogledala i nije naivna. Čini mi se da ovaj porast, obzirom na inflaciju i sve, da je, a ne može da isprati penzija, da je postala sve teže dostupna. Je li to pogrešan utisak? Da li je ta cena realna, komercijalna? Jeste uopšte upućeni i razmišljali o tome kolika ta cena sme da bude? Naravno da smo upućeni, ali mi moramo da se vratimo bar 3 godine unazad, da je korona izazvala probleme u poslovanju, a neki su i potpuno neopravdano dizali cene i to je sad otišlo, ja zaista ne znam, generalno život koliko nas košta. Sve je jako poskupilo. To što se, kada govorimo o boravku u banjama, moramo da razdvojimo smeštaj koji nema medicinsku uslugu i smeštaj koji ima medicinsku uslugu. Poskupili su jedni i drugi. Ali ono što ja stalno napominjem, a to je da su specijalne bolnice za rehabilitaciju, RH centri, kako ih kraće zovemo, prvo da imaju skupu radnu snagu. To su lekari, to su
na jednog lekara po dva ili tri medicinska tehničara. To je terapeutska i dijagnostička oprema. Sve to mora da uđe u cenu. I pri tome tri obroka i smeštaj. Mm-hmm. Ako se to pogleda, onda ta cena i nije, sigurno nije tako visoka kako se čini, odnosno mogla bi da bude i viša, ali odluka je da se cena povećava samo koliko se mora. Koliko se baš mora? Baš koliko se mora, zaista, jer evo Merkur u Banji ima 45 lekara, Koviljača skoro isto toliko, Soko Banja puno lekara, to su najveće naše zdravstvene ustanove u Banjama. Prosto to je radna snaga koja je skupa. Znate kako, imate smešteni objekat sa, pogotovo još ako nema kuhinju, šta imate? Imate recepcionara, sobaricu i obavezno direktora, bez njega se ne može. Onda je tu cena, realno bi trebala da bude osjetno niža, a nije slučaj, ne samo u Banjama, a u Banjama pogotovo jeste. Mi i dalje se Banja drže na blizu 40% ukupnog turističkog prometa domaćih gostiju, stranaca je sve više i zaista moramo da budemo zadovoljni. Sa nama je dr. Miodrag Nikolić, predsednik opštine Soko Banja. Dobar dan, doktore, dobrodošli. Sad uključujemo, evo čuli smo malo prepomenuto sa dve godine korone. Međutim, ono što je dodatno otežalo su poplave. Videli smo kako je izgledao vaš kraj. Sada po svojoj logici nas amatera koji o tome ne razmišljamo. Vi bi trebali da utrostručite cene vaših usluga kako bi prvo sanirali štete, nadoknadili štetu od poplava, od korone i na kraju stigli do nečega što bi se možda nazvalo profit. Dajte recite nam kakva je situacija realno? E ovako, najrealnije je da... kada smo pričali o koroni, kada sam kod vas prošli put bio u emisiji, i tada smo pričali da je korona bila nekom rat, nekom brat. Našim Banjama je korona bila brat. U vreme korone su najviše nastradali gradski hoteli. Kojima su trebale subvencije, koje je trebalo zaštititi. Međutim, 2020. 2021. pretpostavljam i Vrnjačka, i Soko Banja, i Zlatibor, i ostali turistički centri da su bili, verujte, nikad puni. Mi smo... da kažem opet, zahvaljujući možda i koroni i za toga i zahvaljujući vaučerima subvencionisanim, uspeli da od 2014. do dana današnjeg, naravno to je period pre tog perioda, da smo svake godine uvećavali turistički promet za 20%. Da bi prošle godine bili, ne znam ko zna, znači u zvaničnoj statistici, posle Beograda sa 1.000.000 noćenja, drugi po broju noćenja. Naravno, mnogo toga je doprinelo da subvencionisanim vaučerima, mi smo u stvari sav smeštaj koji je postojao na teritoriji Soko Banja, u najvećem delu se radi o privatnom smeštaju, o domaćoj radinosti, o poljoprivrednim gazdinstvima koji su stvarno sve više u porastu. Subvencionisane vaučere ne možete da dobijete ukoliko niste kategorisani. Znači, ukoliko ne uđete u sistem državni, znači da vas on prepoznaje i da kažem najprostije rečeno da radite na belo. Ljudima je trebalo najpre približiti koliko to košta. Naši ljudi su navikli da sve ako može da uradi nešto na crno, da je to mnogo povoljnije, da je to jeftinije. Ali se onda nikad nisu upuštali u kaznenu politiku koliko košta ukoliko on ne prijavi jedan krevet ili ukoliko primi samo jednog gosta koji je neprijavljen. Ako vam kažem da u našem, znači tom turističkom sistemu, da vam... boravišnu taksu, onu klasičnu koja je u Soko Banji 100 dinara, ne znam, u Vrnjačkoj Banji, ispravite me gospodine Vešliću, 150, možda na Zlatiboru 200 dinara, plaćaju turistički, plaćaju hoteli i svi oni koji imaju preko 30 smeštenih jedinica, odnosno preko 30 kreveta u svom sastavu. Naravno, to su najčešće hoteli, spa centri. U domaćoj radinosti ćete teško da nađete tolike smeštene jedinice. A ovi koji imaju manje od 30 kreveta, kategorizacijom na godišnjem nivou koju plaćaju, mi kao Soko Banja nismo kategorisani kao mesto, ali Vrnjačka Banja i Zlatibor su mesta prve kategorije, mi smo sad podneli za kategorizaciju. Znači, vi bukvalno na godišnjem nivou po jednom krevetu što dugujete opštini i državi, to košta 2.500 dinara. Znači, 1.000 dinara je porez i 1.500 dinara je ta taksa koja se plaća i vi više sa inspekcijom nemate ništa. To naravno treba ljudima objasniti. Znači, bukvalno za jedno noćenje u jednom krevetu vi otplatite sve što ste dužni državi za godinu dana. Tako da nije to baš tako kao što ljudi kažu da ne može da se zaradi. Zato sam jednog momenta
čak možda bio i besan na sistem subvencionisanih vaučera, jer su jednog momenta u Srbiji pokušali i da zloupotrebe to, pa smo se susreli sa tim da su se možda u jednom momentu, ono što priča i gospođa, da su izdavali apartmani i stanovi 30, 40 i 50 eura, što nije realno, dok u naselima, mi smo se trudili da dosta kategorišemo smeštaja na selima, tako da tu, na primjer, vi smeštaj možete da nađete za 300 do 500 dinara sa fenomenalnom spremljenom domaćom hranom. I koja je prednost kategorisanih domaćinstava na selu? Da on sa istim tim kategorisanim krevetom, koje plati 2.500 dinara godišnje, ima prava da usluži svojim proizvodima do 50 gostiju dnevno, znači bez obaveza, ni da to evidentira prometom fiskalnih kasa, bez ikakvog, ali naravno to moraju biti domaći proizvodi. Da li će on decu uslužiti lepinjama ispod sača, da li će im napraviti pljeskavicu, palačinku i uslužiti domaći sok, je nebitno. Ali je, verujte, država omogućila tim ljudima da zarade novac. Mi smo kao opština i turistička organizacija napravili jednu edukaciju. Ljudi išli od sela do sela samo da im objasnimo koliko to košta i da pokrenemo ljude. Nije samo da pokrenemo... Jeste uspeli? Da. Pazite, ne možete to odjednom. Bio mi je cilj u svakom selu da kategorišemo samo dva domaćinstva. Da bi ostali videli kako ta dva domaćinstva mogu lepo da žive. A šta se onda desilo? Da su ostala domaćinstva koja proizvode sir, paradajz, krastavac, luk, bilo šta, su donosili tom domaćinstvu za pripremu. E, onda to sad kreće polako da se širi. Uvek imate i nepoverljive ljude, ali kad on vidi da je komšija za dve godine renovirao kuću, da je kupio automobil, da je komšija otišao na more od tih para, e, onda ljudi, naravno, financijski moment je najbitniji. Nismo znali da je to toliko i tako, obzirom na tako niske cene. Ajmo da uključimo gledalaca, ali evo sad smo možda ušli u srž i najkonkretnije u ovu temu. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Gospođa Milka ovde iz Beograda. Poštovanje, gospođa Milka. Takođe, pošto vidim da pričate o banjama. Recite. Ja sam od 5. do 12. bila u Ribarskoj banji. Dobro. Imala sam problema, ima malo sa kičmom, malo sa kolenima. Lično sam otišla protiv hrskavice, za hrskavicu. I mogu da vam kažem da imam sve pohvale na najvećem nivou za Ribarsku banju. Pa onda nam je posebno drago što ste se javili. Da li ste ušli u sistem vouchera? Kako ste... da vam kažem, nisam stigla vouchere zato što su počeli da se dele u ponedeljak, a ja sam već trebala da idem posle toga. Kao prvo, kad dođete dole, ja sam bila u hotelu Bosna, no nema obzira koji hotel, svi su istog nivoa, rang je ekstra. Svaki sprat ima svog lekara, ima sestru, naveče ima sve sestre dežurne koje obilaze. Pansion sam pun platila 6.400 za te pare, što kažem, ko može da priušti. Imala sam 4 obroka, 4 terapije, od vežbi, od bazena, od svega, prezadovoljna sam, verujte. Da ne pitam onda da li vam je bolje što se tiče kolena i kičme. Pa da vam kažem, jeste. Doktorka mi je dole rekla uz održavanje, mislim i lečenje, jer ja sam, i to da vam napomenem, ja sam dobila 2.2. 33. godine da sam na redu za operaciju. Na banjici. Onda možete da mislite, mislim... I rekla mi je da što više se lečim i da to gledam nekako da suzbijem, da ipak koliko toliko sebi ublažim i bolove. Za sad mi je dobro, nemam bolove. A sa kim ste se vi tamo družili? Pa družila sam se sa svim onim osobljem što je tamo bilo. Bilo je dosta penzionera. Prvo imala sam dobru, da kažem, drugaricu, koleginicu u sobi, podvojna si u sobi koja je bila iz Kruševca, koja je operisala koleno pa je došla na rehabilitaciju. A inače tamo sve, da vam kažem, i doktori, i tehničari, i fizioterapeuti, ja nemam reči, stvarno za ljubaznost, ja sam inače ugostitelj u penziji, tako da... Hvala vam puno što ste se javili. Malo ste mi pobegli na ovom pitanju s kim ste se družili. Vi ste više družili sa osobljem nego sa gostima tamo. To mi je malo čudno, ali dobro. Hvala vam puno što ste se javili.
Opet kažu da ispod 10 dana nema efekta čak ni ta banjska terapija. Ispod 21. Ispod 21. Tako je bilo nekad. Uvek je bilo tako od kad smo bili mali. 21 dan. Malo su vremena, sve ide brže. Morajte se. Ali organizam je isti. Tako je. To bi moglo 21 dan. Bilo to bi dobro, idealno, ali lekari kažu 14 minimum. 14 je minimum. Da. Došli smo, htjela sam da vas pitam za posljedice poplova. Kako ste prošli ili imate neki plan za sanaciju? Imamo, uradili smo prvu procenu šteta. Imali smo prošlog ponedeljka, pa u četvrtak, znači dva talasa poplava. Hvala Bogu, pravovremeno smo reagovali, tako da su na sreću minimalne štete na privatnim objektima. Imamo blizu 50 kuća gdje je voda ušla u suterenima i to su neke podrumske prostorije. Naravno, da, ljudima se tu nalaze i aparati i sve to. Da. Sad su komisije na terenu, završavaju procenu, tako da mi je posebno drago da su na bar privatnim objektima štete najmanje, a ono što je najviše oštećeno jeste putna infrastruktura, mostovi. Ništa nije stradalo skroz, ali je oštećeno u dobroj meri. Čuli smo se Ministarstvom za javno ulaganja. Juče je ministarka zdravlja ceo dan boravila u Soko Banji, bukvalno od ujutru do mraka, gdje smo obišli svaku kuću, svaku bolnicu, čak i ovu u kojima borave naši penzioneri. Specijalna bolnica Soko Banja i specijalna bolnica Banjica. Samo PIO fond njih upućuje na godišnjem nivou, to znate sigurno. Ono na 4 godine imaju pravo preko PIO fonda. Kod nas dolaze zbog pluća. Na 4 godine jedan penzioner ima pravo. I kod nas u Banji na godišnjem nivou boravi otprilike oko 1500 penzionera. Samo što se tiče PIO fonda, plus po sistemu vouchera. Vi se time hvalite, neki drugi predsjednik, neke druge opštine bi rekao, pa da, ali mi se od njih leba nećemo najesti. Oni nisu baš neko ko tako baca pare na noćni život. Ko ima vam pansionsku potrošnju. Moram da vam poredim još jednu stvar. Kada kažu da su ljudi sa voucherima zovu ili paradajz turisti ili ljudi koji nisu potrošači. Mogu vam samo reći da mi smo ranije u Soko Banji imali neku sezonu koja se zakuktavala negdje od marta do novembra, s tim što vam je jek sezone bio junu, julu i avgustu. Zahvaljujući voucherima i zahvaljujući dva hotela koje se nalaze u Soko Banji, mi sad već imamo sezonu cele godine. Ali vam mogu reći da ranije većina naših restorana se zatvarala od decembra do februara. Sad restorani rade punom parom tokom cele godine. I onda ako mi neko kaže da taj sa voucherom ne sedi u kafanu, pa on je morao da ponese neki novac i potroši ga u Banji. Sve kafane su pune 365 dana u godini. Vidite, ništa lepše niste mogli da nam kažete. Mi kad čujemo da je crkva puna, to je dobar znak. Da je škola puna, to je gen, ali da je kafana puna, pa to je dobar život. To je onda, sad imamo pravu sliku. Ne, ali ima, logika je sljedeća. Hoćemo na odmor. Taj voucher je samo dodatan stimulans. Mi ga sačekamo, oni ga samo sačekaju, inače se pripremaju. Oni se pripremaju, stvarno sa 5000 dinara ta dva dana je u redu, jel? Provešću. Ali se pripremaju na to, pa se to uzme na razne načine, se pripreme, negde se to uzme i kredit, negde se to uzme onaj dozvoljeni minus. To sam htjela sljedeće da vas pitam. Kredit, da, kredit se uzema i onda se to otplaćuje, negde se ulazi u dozvoljen minus. Negde su Banje, što je dobro, napravila ugovor sa PIO fondom, pa im se to odbija preko PIO fonda, preko penzije i to je čak najbezbolniji način i za Banju, odnosno za objekat. Moram samo da naglasim, kad kažemo seoski turizam, i to su oni objekti što ste vi, doktore, malo pre rekli, koji su ušli u sistem vouchera. Vrlo je važno da svaki put kad se informišu naši građani i pitaju ili hoće negde da rezervišu, obavezno da pitaju da li ste u sistemu vouchera. Tako da se oni pripreme unapred i onda računaju s tim. Da, Milena, vas moram da pitam. Dakle, ja se strašno bojim ideje penzionera i bilo koje vrste zaduživanja. A ako se zaduže, ne računajući neke teške životne nevolje ili elementarne popravke u kući, zaduže se upravo zbog nekoliko dana odmora. Ne volimo zaduživanje, kasnije ide zima i tako dalje. Koliko ima ili nema smisla takav način razmišljanja i života? Pa znate šta, u svakom od nas postoji makar neko zrnce hedonizma gdje ljudi žele da učine svoj život boljim, kvalitetnijim. Nažalost, velika grupacija, mislim, mi mora budemo jako objektivni. Da. Otprilike to kad su konkretno penzionerska populacija. Jer mi nemamo predstavu reda veličine. Oni su trećina
ukupnog broja stanovništva. Toliko čine u brojčanom stanju, a toliko još i izdržavaju, imajući okolnosti u kojima se radi. I kad govorite o tom pitanju, ne mislimo o ljudima koji imaju neki sređeni iznad prosječan socijalni status, gdje veoma normalno planiraju i odmore i putovanja, planiraju veći kvalitet života i goste i da prave i druge sadržaje kulturne, sportske ili druge priredbe. Pa kad se održavaju sportski događaj, vidite kolika je poseta ili neke manifestacije ili bilo, znači ima mobilnost. Posebno treba istaći da ovo vreme korone učinilo mnogo loše, otuđilo je ljude, odvojilo ih, izolovalo, usamilo ih i ovo je došlo kao eksplozija, kao neki vid neke naknadne slobode da čovjek može da upozna sebe, da mu falilo to društvo, da mu falio taj kontakt. Ali ono što je ključno, to je taj materijalni element. I ja ne mogu da zamislim, evo da budemo realni. Ovi svi koji primaju do prosječno do 38.000, ako je sam i ova, koliko on treba da uštedi mjesečno, evo gospođa je rekla 6.000, to je samo pansion sa kompletnom uslugom. Van toga imate kartu prevaza, imate boravišnu taksu, imate nešto što morate prateći sadržaj uz vas da ide, da se pripremite da bi tamo bili, to je sigurno u minimumu 10.000 više od toga. To je nekom dve godišnje penzije. Da, ovo što ste vi rekli, nemojte računati grejanje koje čini 5 do 6 penzija. Pitanje je kako se tu u porodici deli. Da li finansira 1, 2 ili 3, ali u principu smo 2, 3 penzije nije. Tako da postoji jako visok stepen štednje i moramo znati da veliki broj je ograničen uopšte za to razmišljanje. Mi kad govorimo, evo kolega je rekao što uplaćuje PIO fond svake 5. godine, rekao 4. besplatno da odu na, da imaju pravo i to imaju do određenog nivoa, znači do onog, do proseka ko doseže, ne može svak da bude. Ali taj deo koji obuhvata, on je oko 15-20.000. Toliko je mogućnost godišnjeg opsluživanja te kategorije. To je suviše malo za ovu kategoriju od 500-600 hiljada koliko ljudi, evo što kaže kolega, da su oni bili sa 1.000.000 noćenja. Znate koliko je 1.000.000 noćenja za grad, da se ne obruka koji ima, recimo, Soko Banje, ima 15.000 stanovnika. To je ogroman prilik. To podrazumeva i druge dodatnu radnu snagu i kapacitete i snadbevanje i potrošnju i punjenje budžeta. Što bi rekli pravnici, cirkulus viciozus, sve je zatvoren krug. Ali mi moramo na taj pozitivan način da razmišljamo. Da razmišljamo o tom najmanjem koji ne može. Prvo je ugrožen zdravstveno. Mi nikada nismo govorili o toj korpi lekova. Znači ono minimumu što on mora da bi mogao da ode tamo gdje on želi da ode. Jer neko ko primi 20.000, to za njega misle na imenicu. Naravno, mi ne možemo gledati iz perspektive tog minimuma, moramo gledati i šire sa onima koji mogu mnogo toga sebi da priušte. I, nažalost, mi treba da stremimo da budemo bogato društvo. A bogato društvo se meri na način kvalitetom života ljudi koji su u njemu. A taj kvalitet se odražava brojem tih ljudi, kaže dobro žive, pa ako većina stanovništva zadovoljava te osnovne potrebe i letovanje i zimovanje i pristojne ishrane i smeštaja i oblačenja i školarine i sve to što ide, onda vi kažete imate pristojan život. Naravno, ima ona lepa priča, kaže posle rata radio je samo muž i izdržavao porodicu i decu. Prošlo vreme, nije to bilo dovoljno da počela da radi. On ostao da radi i preko vremena. I to nije bilo dovoljno, ponađe još drugi posao i preko tog, preko vremena. Onda nije ni to dovoljno, pa dođe žena, da počne i ona da radi. Zaboravi da bude majka, ne zaboravi, nego prinuđena da napusti to. Radi i preko vremena, da radi i opet nije dovoljno. Znači jedni i drugi. Znači očito se sistem poremetio. Mi o tome moramo da radimo. Da razmišljamo. Postoji jedna tako mala grupa ljudi, to je ispod 1%, znači 80 promila, koji ima 90% svjetskog bogatstva. I ovih ogroman broj, ovih 7 milijardi 900,
koji ima to što je ostalo od tog, ti 10%. I mi se videli ste, sad borimo, radi se po 12 sati, ne zna se koje radno vreme, imate minimalnu zaradu od koje ne možete proživiti, umjesto 8 sati radite 12, 17 sati. To je ono što moramo da se motivišemo, da pokušamo da to menjamo, da bi taj život, kad dođemo u ove godine, kaže dostojanstvena starost, znate koliko smo mi daleko od tog termina? Mi smo u fazi preživljavanja, u termalnoj fazi. Jer da bi čovjek dostojanstveno živeo, on bi morao da bude lišen svih ovih poteškoća o kojima smo sad govorili. Znači da mu ne bude problem ni struja, ni grejanje, ni ishrana mjesečna, ne da bude raskalašan, nego prosto da ima dovoljno da one elementarne stvari zadovolji na način. Pa vi znate i ranije kad je bilo mnogo više dece i kako se pravio pekmez i zimnica i svi su bili zadovoljni, imali su neki red, ali vi to danas ne možete raditi. A kad odete da to kupite, vi ste suočeni sa cenama i malo pre smo govorili te očekivane, da imate skoro ujednačene cene u Evropi suda. Radite za ovu platu sa cenama koje su u 50% možda od bilo kojeg evropskog grada. To je tu. I zbog toga nama ostaje, uporno pokušam da skrenem pažnju u bilo kojem razgovoru. Prosto se osjećam nelagodno. Jer bi trebalo da pričamo ime onih ljudi koji nemaju pomoć, koji su nemoćni, a kojima treba i društvo i država. Milane, da moramo da vam zamenimo u bubicu nešto krcka, nastavit ćemo, čulo se dosta dobro, ali nastavit ćemo za koji minut, ali moramo da nas se nadovežemo na ovo što je rekao. Onaj ko zaista ima najteži život nekada je imao i najveće privilegije u lečenju, pa smo znali koje su privilegije bile rudara, koje su privilegije bile ljudi koji su radili u štamparijama, svako po svojoj težini rada. Danas ta podela ne postoji. Ako mi nismo, u stvari, koji su sve načini da se pomogne najsiromašnijem penzioneru, mi znamo da oni moraju da primaju ispod nekog minimuma da bi ostvarila neka prava na besplatni boravak u banji i tako dalje. Imaju i građani koji rade za plate manje od 30.000 dinara i tako dalje. Šta još postoji da može da se iskoristi, da ste vi obavešteni za ljude koji imaju egzistencijalne probleme? Zdravstvene ustanove u našim banjama i van ugovora i dogovora sa fondom PIA, većina njih daju penzionerima M nižu cenu, M na rate i to ide do 10 do 12 rata. To je zaista ovako prihvatljivo i sa njihove strane zaista korektno. Ali ja ne znam da se nešto drugo što se tih teških poslova tiče da se nekome omogućava da drugačije radi. To se ide preko sindikata eventualno, ali ovako radnih organizacija. To sa sindikatima ide malo teže, ali nema, ne postoji ta vrsta privilegije. Ono što hoću da kažem, pošto često putujem po Srbiji, kad govorimo o odlasku u banju, obično govorimo o gradskim sredinama, varoš, grad. Seoska sredina teško. Prvo moraju da nabave ogrev za zimu, to znači to je nepreko, to moraju. Moraju da te pare malo sklone to i nešto što rade po bašti. Nisam sklona toj vrsti kritike, jer kad kažu pa ne znam, oni imaju i manje, pa mogu da sade da i tako dalje. Oni imaju godine. Imaju godine. Prema tome ne mogu da se sagnu, da se obuju, a ne da kopaju baštu i da i to što urade, i daj Bože da i toliko mogu da sebi omoguće nešto malo povrća, nešto malo jaje ili tako nešto ako drže nešto živo. Je li to košta? Vi to treba i seme da kupite, treba kupite i hranu za životinje. Sve to treba da kupite od penzije, pogotovo te poljoprivredne penzije koje su zastrašujuće male i dalje. I naravno ta najniža penzija od 20.000 dinara koja je također zastrašujuće mala. Tako da, seoska sredina i kad s njima pričamo, oni kažu šta će mi ćerka uopšte, ja sam ovde na vazduhu, u dvorištu sam. A s druge strane, treba im i tekako doktor, i tekako im treba dobar savjet, i tekako neka dobra masaža za te otekle noge ili leđa koja bole, ali to ne mogu sebi da omoguće. Tako je, država šalje, ove godine će to biti oko 16.000 penzionera, to besplatno, besplatan odlazak u banju. Tih 10 dana, oni stvarno, ono što sam ja gledala, dođu,
preporođene iz te banje, ali ne samo fizički, oni dođu psihički preporođene, jer im to jako znači, jer su ipak negde se setili to, onaj psihički deo koji je jako važan za svakog od nas, setili su se kad su u mladosti to mogli, pa ne znam, obično sa partnerima koji nažalost nisu više živi, pa onda s njima su išli u banje i nekih lepih godina života koje su tako mogli da provedu. Tako da teško je, danas nije lako živjeti od penzije u Srbiji, ali s druge strane, eto, to su neke mere sa kojima, eto, možemo nešto. Što se vaučera tiče, hoću da naglasim, sistem je sledeći. Onaj ko hoće da iskoristi vaučer, a to Srbija već zna, ali dobro je da se kaže uvek, moraju prvo da rezervišu hotel ili banju, odnosno seoski turizam koji je u sistemu vaučera. Kad dobije potvrdu rezervacije, tek onda izvadi dokaz o svojim primanjima, dakle ček od penzije ili neko ko radi, dokaz o primanjima i onda da sačeka da se objavi da će biti podeljeni vaučeri, uzme iz pošta onaj formular, popuni i onog dana kad se preda, mi smo svedoci da u prva tri sata ode 100.000 vaučera. Dakle, morate biti potpuno pripremljeni da bi sačekali vaučer. Ali me danas jedna žena kad sam ovamo dolazila, tako je, jedna žena kad sam dolazila ovamo rekla, ali ja sam čekala da oni objave pa ću onda tek reko, ne, tad je gotovo, tad je sve već podeljeno jer u tih 2-3 dana to sve plane i bude gotovo. 2-3 sata, ajmo da uključimo gledalce pa ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan, Jovan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Ovdje je jedna gospođa iz Indije, penzionerka. Pričate o tolikoj, ovolikoj, onolikoj penziji. A ja imam samo 18. Kako ja? Evo, ja moram vas da pitam kako vi. Ja ne mogu ni da kupim ono što mi je potrebno za leko je pola penzije i lekovi, a ono drugo mi je za hranu. Osim toga, sigurno sam da imate i račune u kući i ja se stvarno moram da vas pitam, jer to je neka magija kojom živi veliki broj penzionera u Srbiji. Najiskrenije vas pitam kako uspevate da platite račune, da jedete svaki dan i da popijete terapiju. Ja račune ne plaćam, ali ne mogu da izađem na kraj, a ne da odem u banju. Kako da odem? Kako? Ko vam pomaže? Treba da idem, kišma me boli, noge me bole, kolena me bole, ne znam, treba da idem, ramena, ruke, sve. Ajmo onda ovako, gospođo, recite mi, je li imate nekoga u porodici ko vam pomaže? Nemam. Sami ste potpuno, pa ko vam plaća račune? Nisam potpuno sama, tu sam sa sinovima, ali nemam ja kontakta s njima i oni meni ništa ne plaćaju. A dobro, taj problem je mnogo veći od onoga što... Znate sada, već ste i čuli i pričalo se o tome, ja vas stalno vas gledam, da ta deca nikako ne priznaju roditelja. Jedan je umro roditelja, ja sam ostala. Šta sada radi? Pa oni su po zakonu obavezni da se staraju o vama. Ako vi nemate sredstava dovoljno, sad ono što je nepopularno, što ja treba da vam kažem, a to je da imate pravo da tužite decu i da sudskim putem ih naterate da se brinu o vama. To je ono nepopularno i ružno, ali to je način. Pa ne mogu da tužim. Pa znam da ne možete, zato kažem to je nepopularno i to je tužno, ali je istinito. To je jedini način. Ili da sednete da se dogovorite sa sinovima da vam pomogu. Jel imaš baku hranu, jel imaš dovoljno za jelo, jel imaš... Ma ništa. Ja sam prepisala to doživotno moje, a posle smrti prate jednome, a prizemlje drugome. Moj deo je moj deo, nikom ne može da mi uzme. Ako ste napravili ugovor o doživotnom izdržavanju, oni su u obavezi da vas gledaju. E pa tako je rekao notar, međutim od toga nema ništa. Ne, gospođo, vi možete da, ima, nemojte, možete da raskinete taj ugovor i da onda isto to ili poklonite ili prodate i da odete u neki dom ili da živite kako vi hoćete. E pa to mene muči. Da ja saznam šta ja mogu da uradim. Eto ja vam kažem, idite kod notara, tražite da raskinete. Dok ja njima više dajem i činim, oni mene marš. To raskinete ugovor, imate po zakonu pravo da raskinete takav ugovor. I notar je u obavezi da vam raskine ugovor, ali u tom slučaju mora da dođu i sinovi da se saglase s tim raskidom ugovora. Joj, joj, joj.
težak je to slučaj. Pa znam, gospođe, zato sam ja rekla, reći ću nešto što je ružno i tužno, a to je to. Takav je život, ali znate šta, rješenja postoje. Jedino što je žalosno, što takav odnos treba da uređuje zakon, što bi rekao Duško Radović. Slovenija ima i tradiciju banjsku, ali ima manje banja i ima manje potencijal, ali ga ima. Ono što se dešilo u Sloveniji, to je kad su postali samostalni, da je privatizacija generalno u Sloveniji, a i u banjama pogotovo, bila bolje odrađena. To je takozvana vaučerska, pa su to radnici nasledili te akcije, ali su vrlo brzo prodali, ali su investitori u banje bili jako ozbiljni, a pri tome su za 9 godina od Evropske unije dobili bespovratno 500 miliona evra za banjski turizam. Vrlo su dobro snimali. Poklon toliki milioni. Oni su snimali šta mi radimo ovde. Oni su u Negotinskoj krajini uzimali gvožđe, pravili grožđe, pravili dobro vino. Prema tome znali su da snime situaciju. Snimili su Italiju, Austriju i donekle Češku. Napravili nešto slično i zaista jeste bio bum, ali su potpuno zapostavili medicinu. I kod njih se u banje jako malo išlo o trošku države. Mi volimo da se poredimo i sa Mađarima. Vojvodina, Beograd, sve to severno od Save, ide dosta u mađarske banje, ali treba i tu reći da je odlazak u mađarske banje potpuno drugačiji. Prvo što su banje drugačije, jer imaju ogromna kupališta i te bazene. Oni vole tako da se grupno kupaju. Po 1000, 2000 ljudi u jednom bazene, sto vide u banji Harkanj. To je neverovatno zamisliti u Srbiji. A drugo, oni... Ali vama bilo neprijatno, dakle, deliti istu vodu sa 1000 ljudi... Ja grupno kupanje ne koristim. Pa koja draž grupno kupanje? Pa ne znam, tako vole ljudi, jer kao to je lekovita voda. Ali mađarske banje nemaju zdravstvene ustanove stacionarnog tipa, ambulantnog tipa. Terapija je od 7 do 3 i idi posle gde god hoćeš. I u mađarske banje se ide na uput kućnog lekara. Nema komisije, nema ništa, ali plaćate prevoz, plaćate smeštaj, plaćate hranu i plaćate 30% terapije. Ni malo jeftino. Ali kad su mađarske banje u pitanju, moram ovo da kažem, jer su i vaučeri tema i ove emisije. Udruženje banja je poslalo ministru Ljajiću u jesen 2014. izveštaj o stanju zdravstvenog turizma u Srbiji. Ono što je posebno bilo važno u tom izveštaju jeste da 5280 ležaja u banjama uopšte nisu u funkciji. Tu je već bio... dali smo signal da tu nešto mora da se radi zbog katastrofalne privatizacije u većini slučajeva, a drugo, bivši direktor Banja Kanjiža, dr. Agoston Ferenc, je meni kao sekretar udruženja, od kad sam došao 2006. stalno pričao kako su Mađari napravili sečenji plan, kako su napravili sečenji plan. Dobro, pošalje mi taj sečenji plan. Pošalje mi on to prevedeno. Mađari su od 90. do 2000. delili vouchere. Uveli su regres, oni nisu imali regres kao što je bio kod nas. Umesto regresa dobiješ voucher i možeš da ga iskoristiš samo u nekoj od banja Mađarske. Za 10 godina su oni ravno 10 puta povećali prihod u svojim banjama. Ali to ovo što mi sad radimo? Nisam ja rekao da je udruženje zaslužno, ali mi smo im 2014. poslali ideju. Verovatno. Ne sa namerom... da se hvalimo, ali sa predlogom šta može da se uradi i ovdje. Pa da li se udesetostručio i kod nas? Nije, ne, naravno da nije. Ono su bili kudi kamo veći za taj voucher koji je bio u Mađarskoj, si mogo da provedeš nedelju dana u banji besplatno. I tako su uradili. Sad ste pomenuli magičnu reč, besplatno. Malo pre reklama se javila gospođa koja ima nulta šansu da ode bilo gde s pensijom od 18.000 dinara. Ne postoji šansa. E sad, postoji besplatno za ove penzionere, za one penzionere. Troškove je gospodin Milan lepo nabrojao. To je autobuska karta. U stvari, možda je to pitanje pre za vas. To je situacija u kojoj niko drugi osim same opštine ne može da vam pomogne. Da li postoji? Pa jeste. I to su neke minimalne novčane pomoći. Da li postoji po srpskim opštinama ti budžeti u kojima će pomoći ove ženi da ode 5 dana u jednoj godini negde u banje koje, da ne pričamo o tome, često smo pričali, koje realno i pripada, jer od njene iz penzijenog fonda je izidana? Evo ovako da vam kažem. Mi, na primjer, konkretno u opštini Soko Banja imamo 4 udruženja penzionera koje financiramo kroz konkurs udruženja, kojima dajemo novac, kojima oni mogu bukvalno da raspolažu kako žele. Znači, oni organizuju neke ekskurzije penzionera, oni im kupuju pakete
pored toga što opština svake godine kupuje prehrambene pakete i daje pakete pomoći penzionerima, tu smo im za svaki vid pomoći. I ako za nešto nemaju sredstva, mi im pomognemo. Ali verujte, nikad nismo mi se upuštili u to, valjda oni sami se organizuju šta je njima potrebno. Druga stvar o kojoj nismo pričali, pored onog što preko PIO fonda mogu da ostvare, pored subvencionisanih vaučera Ministarstva turizma, vi imate, to su sve ljudi koji su bolesni. Svaka od naših banja se bavi određenim tipom rehabilitacije. Konkretno, Soko banja je za plućne bolesti, Niška banja je za hipertenziju, Vrnjačka banja je za dijabet. Imate koje su određene indikacijama. Znači, oni svi i sa uputom mogu da odu gde Republički fond za zdravstveno osiguranje pokriva i troškove prevoza. Znači, oni bukvalno za 50 dinara dnevno koji plaćaju participaciju, ukoliko nemaju onu potvrdu minimalnu da su oslobođeni i plaćanja participacije, bukvalno za 0 dinara mogu da provedu 10 do 14 dana u bilo kojoj banji u skladu sa bolestima. Danas je, nažalost, retko koji penzioner nema dijagnostikovanu bolest za koju ne može da ode u neku od banja. Mislim da se slažemo. To sad zvuči lako, ali ajmo da uključimo gledalca. Samo niste rekli ono što je jako važno, da ne bi bilo nesporazuma. Komisija mora da da dozvolu, to je važno, nije svako ko ima neku dijagnozu. Nego komisija, a najčešće ne dobijete dozvolu, najčešće se ne dobije dozvola i to je lepo, jer ja svaki dan nazovu zbog toga. Imam ovu dijagnozu, imam onu dijagnozu, lekar je predložio da treba da idem u banju, a onda su mi rekli moraš da platiš. Znači, nije ona sa malim penzijama, nije voucher, nego komisija. Ajmo da uključimo gledalaca pa da nam kažete ima li smisla biti uporan, ali ajmo da uključimo gledalaca. Tako je. Da. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Evo, smanjila sam TV. Jovana, vi ste? Ja sam, izvolite. Pozdrav svima u studiju. Ja sam imala frakturu vratne kičme pršljenovi C5 i C6. Meni nije odobrio fond PIO da idem u banju, u ribarsku banju, o fondu, nego sam morala da platim 21 dan jer sam kravnu šancovu nosila 6 meseci. Budite na vezi. Pošto smo upravo... Ja se izvinjam, zašto fond PIO? Gospodin je rekla fond PIO. Zdravstvena komisija. Ne, ne, zato što mora na komisiju, jer je penzioner. Ali to je komisija zdravstvenog fonda, ne PIO. Tako je, ona mora da odobri. To se obraćala PIO. Da vam kažem, to je problem sa kojim se srećemo svaki dan, to je da kad imate neku bolest i stvarno vam treba posle toga rehabilitacija. Samo mesec dana posle operacije imate pravo, ali upamtite što sam rekla, samo mesec dana najduže posle operacije imate pravo da tražite od komisije, zdravstvene komisije, ne više PIO fonda, to je doktor u pravu, da to orašistimo, da vam napiše predlog da besplatno idete u banju. Sve posle toga se smatra da ste se ipak oporavili toliko da možete da funkcionišete. I zbog toga, čim prođu rokovi... Ja sam bila na banjici u Beogradu, bila sam tamo i tamo sam kragnu nosila i kad su me otpustili sa banjice, rekli mi, kad je prošlo 6 meseci snimanja i sve to, oni su mi rekli da moram da idem u ribarsku banju na postepeno skidanje, oslabili mi mišići. I ja sam predala u fond PIO u Despotovcu, to je blizu Jagodine, Ćuprije. I oni su me odbili i rekli mi da moja dijagnoza ne podleže preko fonda lečenje u banju. Imate dve kategorije zašto odbijaju. Jedno, da vaša bolest nije tako teška, iako je vama najteža naravno, pa onda nemate pravo da besplatno idete. I druga, da nije završeno lečenje do kraja. Jer kad nije završeno lečenje do kraja, onda se računa da vi još uvijek imate neke terapije preko vašeg doma zdravlja, preko vaše bolnice gde ste počeli i zbog toga nemate pravo. Jeste problem. Mnogo smo bolesna nacija, pije se lekova više nego hrane, to znam, nažalost, i svi to znamo, ali je takav propis. Ne kažem, gospođo, da je dobar i uopšte ne kažem da je taj propis
kako valja i da ga treba menjati, stalno pričam, ali ovog momenta takav nekog propisa se moramo držati. Dakle, upamtite, mjesec dana posle, najkasnije mjesec dana posle neke operacije, neke bolesti teže, imate pravo da konkurišete, pa vas komisija pozove i odredi da li možete ili ne. Nemojte preskakati taj rok, jer smatraju posle toga lekari da ste ipak se osposobili za život, da možete da funkcionišete i da imate onda lokalne terapije u domu zdravlja, u ambulanti, tu već gde živite. Dakle, ima pravilnik koji ja čitam kao sveto pismo, pošto normalne žene čitaju ljubavne romane i bazara, i ja čitam razne pravilnike da bi mogla u savjetovalištu da vam pomognem. Tako da je to razlog. I vi budete uporni. Ono malo pre mi Jovana kaže, vredi li biti uporan? Naravno, ne odustajte nikad. Kao što to pričam za tuđu nego i pomoć, imate pravo svakih 6 mjeseci. I vi imate neprekidno pravo sa dijagnozom vašeg lekara, opšte prakse, vašeg specijaliste, pogotovo ako vam se pogoršalo stanje, ponovo da tražite odlazak na komisiju i da tad komisija odluči da vam da tu besplatnu banju. Ne odustajte. Znači šta, izvinite, molim vas, ja sam 2019. bila u Ribarskoj banji o svom trošku 21 dan da bi skinuli postepeno kragnu i nisam mogla, posle je bila korona prošle godine. Isto sam pokušavala i kažu da nemam pravo i bila sam 10 dana o svom trošku. Mogu samo... Čuli smo, hvala vam puno. Kriterijumi što ste javili. Kriterijumi su razni, za razne vrste bolesti. Na primjer, konkretno znam, znači nakon preloma, nakon infarkta srca, vi imate prava na tu rehabilitaciju nakon toga i tu se to završava. 30 Naravno, do 75 tako, dana čak. Na primjer, kod ono čime se Soko Banja bavi su kronično obstruktivne bolesti pluća, kronični bronhitis. Pacijent ima pravo svake godine sa određenim kriterijuma, to su neki spirometrijski kriterijumi da sad ne objašnjavam, da na svake godine na 21 dan rehabilitacije. Ali to je hronična bolest od koje tom rehabilitacijom može da se bolest zaustavi ili samo ublaži dalja progresija. Taj čovjek je, ukoliko doživi, znači verovatno će jednog momenta biti na veštačkom kisoniku, znači sa onom spravom pored sebe. Tako je, i zato je njima omogućena svake godine rehabilitacija. A nažalost, nakon preloma, operacije, kičme i svega ovog, to ide rehabilitacija do oporavka i te rehabilitacije su najčešće rane rehabilitacije koje se sprovode već i na Banjici gdje je gospođa operisana. Kasna rehabilitacija se nastavlja u nadležnoj ambulanti, najbližoj, pretpostavljam, ne znamo dakle, rekla da je gospođa iz... Nije ne važno. Iz Jagodine, okoline Jagodine. Ima dom zdravlja, tamo ima ambulantu, tamo mora da nastavi. Onaj deo koji ne možemo da promašimo ni ovog puta, evo čuli ste... koliko se razvije i kakav je povoj i postoji ta ideja i postoji potencijal da se razvije srpski banjski turizam i onda nas grize stalno, ako se to zahukte i krene da ostvaruje neki ozbiljniji profit, a ide ka tome, da penzioneri nemaju ništa ni sa tim, ni od toga. Pa moramo i ovog puta da pomenemo. Pa ali moramo, kako ste malo pre vi, Neno, nema minut, kako ste rekli da vredi biti uporan. Tako je, pa bi molila Milana da budemo uporni i da ponovimo da to nije baš prihod koji se vezuje isključivo za turizam i da odlazi u budžete pa po tuđi raspodeli, nego da je usko povezan sa penzionim fondom. Pa znate šta, ja sam jednom prilikom pričao, to je mnogo složeno pitanje. Mi smo prvo doživjeli nešto što je neprimereno, a to je da znači osiguranici i korisnici penzioni koji uplaćuju i koji koriste, isključeni su iz sistema upravljanja i raspolaganja PIO fonda. 2014. godine promenjena struktura upravnog odbora PIO fonda, PIO fond je podržavljen, ukinut je nadzorni odbor, počeli su da otuđuju imovinu što je vlasništvo PIO fonda, 25 banja i specijalističkih bolnica u sudskom procesu je dokazano da je to vlasništvo PIO fonda i onda su preko agencije za privatizaciju internim odlukama počele da se otuđuje ta neprikosnovena imovina PIO fonda. Mi smo 2012. godine, imao sam priliku da budem deo tog stručnog tima, uradili strategiju transformacije PIO fonda.
Mi smo isto tražili samo jedan drugi modalitet. Dostane to u vlasništvu PIO fonda, a da država nađe i pomogne strateškog partnera na način što bi se uvećavala imovina PIO fonda, vršila osnaživanje, obnavljanje, unapređenje rada. Međutim, došlo se u suprotan smeo do otuđenja po bagatelnim cenama, pa su čak, kao što je bio slučaj sa Vranjskom banjom, promenjena i namjena. Jer nije više banja, pa je izbrisana iz kategorije zdravstvene ustanove. Znači, to je mnogo, mi moramo o tome da otvoreno razgovaramo. I kao udruženje pisali smo na vladi, je isto bilo pitanje. Nemamo mi ništa protiv, u dobrobit. Imovina mora da se čuva. Ona je sveta za ljude koji su to stvarali. A vi dekretima, ako hoćete da izigrate zakon, uredbama, pa setite se 2012. Đinđić je ovaj ministar financije koji je bio... Ne znam, Delić, ne znam koji je... Nije bio Delić, nego je... Mali, ne znam koja godina. 2012. A Đelić je? Đelić je. Jeste, jeste. Dinkić. Ministar financija, pa guverner. Ali suština je da su oni doneli odluku, znači donela vlada Republike Srbije odluku da naprave deoničarsko društvo sa osnivačkim kapitalom od 100 evra koji može da kupi kapital od 10 miliona evra. Mislim što je nesuvislo, neprimereno. Znači, mi ništa nismo hteli drugo. Samo ono što je stvarao PIO fond, dostane u PIO fondu, jer vidite, sve druge zemlje oko nas su ojačavale, osnaživale kapital PIO fond. Na način što su iz raznih renti, znači državne rente, korištenjem javnih dobara, posebnih namenskih sredstava, dopunjavale i jačale fond. Mi smo imali obrnutu sliku. Država je recimo sad sa 15% učešća subvencionisanja PIO fonda 100%-ni vlasnik upravljen od upravljačkih organa donošenja odluka. Sad je PIO fond nije samostalna finansijska institucija, on je samo protočni bojler trezora Narodne banke. Ali zašto je ovo važno? Ovo je važno zbog sigurnosti pravnog sistema. Znate, promeni se, vi u dobru nameru uvek možete da imate upitnost, ali zakon je nešto što traje i nešto što može da se proverava njegova primjena. Mi sada tu najmoćniju kategoriju, evo došli smo, pitali ste za banje, došli smo i do nivoa penzija. Ono što ljude najviše interesuje. I mi svi kažemo, vi ste najbolji, vi ste najjači, mi vama zahvaljujemo, mi vama uzemo 840 miliona i kažemo hvala lepo, ali to je lična imovina i to u nekom vremenu treba da se vrati. Šta je predlog? Nama je predlog, baš zbog ovih okolnosti i zato što iz zdravstvenog turizma i što je to toj populaciji izuzetno potrebno, da se ojačaju kapaciteti, da se osnaže, da se ojača finansijski potencijal PIO fonda. Ja sam jednom ovdje rekao, pa recimo Norveška, ona ima potencijal da danas ne uplati ni jedan jedini dinar, da 1000 godina u budući isplaćuje penzije. Mi smo imamo sad obrnute tokove. Da nama smanje prosečni životni vek, što nigde u Evropi nije, sa 75 godina na 72. Pa ste vidjeli da umrlo 60.000 ljudi. Više nego što je novo penzionisan. I to je nonsens koji je teško obratiti, pa to je 200 miliona efekat. Pa onda ste imali od 2012. godine, pored ove 2014. 16. da su umanjene penzije bile, znači nije bilo povećanje, već selektivno umanjenje za 840 miliona, samo su za 10 godina porasle 17%, a zarade su porasle 86%. Pa zamislite, to je 3 puta ste izgubili korak. I ovaj zakon koji je sada napravljen, izmena člana 80 u usklađivanju penzija kao nije dobra švajcarska formula, znate, kad ima dosta sredstava, lako napravite formulu. Formule ne prave sredstva i kvalitet. I samo pravičnost i blagovremnost i sistematičnost time postižete. Ono što je jako važno, značajnije mora da bude povećanje da bi se uhvatio korak.
značajnije. Znači, taj, da li će to da bude selektivno u smislu, i po meni je to prihvatljivo, da oni koji su ugroženi do prosečne penzije, recimo do 37.000, da vide vlada, da donese predlog odluke kako je moguće, da njima bude nešto veće povećanje zbog težih uslova, a ovim drugima da bude nešto manje, da bi prosto napravili tu solidarnost da ti ljudi prežive. Mi sada govorimo, što ste rekli, o 20.000 banjama. Mi moramo sa jasnim argumentima, znači ne pristrasnost, nego interes generacija koje dolaze. I da završim sa ovom rečenicom. Mi moramo da vodimo računa o generacijama koje dolaze. Mi ne možemo kažemo da smo socijalno odgovorna država ako vi forsirate minimalnu cenu rada. Ona je predviđena da traje u varednim okolnostima 4-5 meseci, ona je naš postala životni kredo. Ako tebi prima to 700.000 ljudi, ako imaš milion ljudi koji prima do prosečne penzije, to je 1.700.000. Pa pazite, on sutra sa 40.000 imaće 23.000. I tako se urušava PIO fond. Jer on kaže, ko će da dočeka to sutra da primi? A šta je posljedica? On jede svoju budućnost, ugrožava svoju decu, on će biti izdržavano lice, on će biti čovjek bez perspektive, jer ovaj mu rad ne omogućuje da on sutra ima pristojnu starost. A šta je na nama? Da otvorimo oči, da se otreznimo i da kažemo koji je to način koji može da pripomogne, da unapredi. Ne, naravno, sve zavisi od ekonomskog potencijala države, ne može to preko noći. Ali primili smo sa zapada ono što je najgore. Nema više ni te ljudske solidarnosti, nema ni socijalne solidarnosti, a posebno nema socijalne pravde. Imamo gledalca, nastavit ćemo razgovor. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Jovana, dobar dan. Dobar dan. Da pozdravim sve. Ja sam se malo čas uključila, ovu emisiju nisam baš pratila, ali inače pratim vaše emisije i zahvalna sam vam, zaista. Na svim vašim. Hvala vam. Ovako, ja nisam penzioner. Biću uskoro, ali se pre neku godinu dobila poziv iz PIO fonda. Gospođa mi se obratila mojim imenom i prezimom, mojom adresom i rekla, vi ste penzioner, želim da vas obavestim kako ste vi dobili banju koju ste tražili. Ja sam bila zbunjena, dotrčala sam s posla, javljala bi se na telefon fiksni. Kažem, ja niti sam aplicirala za banju, niti sam bolesna, ne znam o čemu se radi. Pa kaže, vi ste, ponovi moje podatke, ponovi činjenicu da sam penzioner i ja kažem, ne, jeste, ja sam to, ali ja nisam tražila banju. Jo, izvinite, izvinite, i samo je spustila slušalicu. Hoću da kažem, naravno, kao i svi mi znamo da ljudi koji su zaista bolesni imaju indikacija za odlazak u banju, ne odlaze i ne dobijaju banju. A sigurno je neko na moje ime dobio banju. Niti sam kada bila u banju, niti sam tražila banju. Gledajte, gospođo, mi smo imali jednu emisiju i to ne tako davno, pre nedelju ili dve ili tri, nisam sigurna, u kojoj smo govorili upravo pre nedelju dana, u stvari o prevarama penzionera. Da. Dakle, to je vrlo moguće da je neko te podatke vaše dao, prodao, kako god, da je neko došao do tih podataka i da vas na račun toga vi ste dobili banju. U stvari pozove na jednu večeru koju vi morate da ispoštujete. Na prezentaciju. Tačno, na kojoj će da vam prezentuju. Ne. Gospođa je bila decidna i rekla je... Sada ne čujem. Mi vas čujemo. Meni je drago ukoliko je to bilo. Ja sam iskreno da vam kažem posumnjala da je neko tražio, i odnosno da je neko nekoga svog poslao u banju na moje ime. Nije mi zvučalo. Pa gledajte, to bi imalo logike da vi jeste penzioner koji ima dijagnozu i da je podneo zahtev. Imalo bi logike. A pošto niste penzioner, nemate dijagnozu i niste podneli zahtev, onda to nisu baš podaci za tu vrstu manipulacija. Ja ne kažem da su to čista posla. Sigurno nisu. Ali pošto smo upućeni do sada da u te pokušaje i uspele i neuspele manipulacije i dobijanja banje preko veze, to se ne radi sa ljudima koji još nisu u penziji
naravno da treba se sumnjati, vrlo je neprijatno. Prvo da vas neko zove na vaš broj i da vam diktira vaše podatke, vam pameti. Ali nije ovo ta prevara za koju vi sumnjate. Samo moram da vam dodam da niko iz PIO fonda nema vaš broj telefona. Da, da. Prema tome, ovo bit će verovatnije da negde neko ima neke vaše podatke, pa da je hteo nešto da vam ili predloži, jer vrlo često imamo takve pozive našim penzionerima ili zaposlenima, jer u PIO fondu imamo evidencije i zaposlenih i nezaposlenih i onih koji primaju socijalnu pomoć. Tako da vrlo često neke firme koje sklope ugovor sa PIO fondom, a nešto prodaju, a imaju po zakonu to pravo, oni dobijaju neke podatke tada, kad s vama sklopi, ne sa vama, nego generalno s građanima kad sklopi ugovor, i to su te neke prevare manje ili veće i onda pozivaju. Inače, PIO fond sam po sebi nema naše brojeve telefona, nego ima samo naše osnovne podatke. Sad, kako je neko posle toga došao i do vašeg telefona, to je sad stvarno veliki znak pitanja. Ali teško da je neko na vaše ime mogao da ode u banju. Besplatne banje su potpuno na drugi način, one se potpuno na drugi način daju. Ajmo onda da se zadržimo na tim prevarama. Kažu, neki ljudi dobijaju po 10 i više vouchera, neki ljudi idu svake godine u banju, a ja nikada. Dakle, ajmo ako može neko da pomogne koliko ima ili nema prostora za te manipulacije, ne znam koliko ste vi upućeni. Znam da je ranijih godina kažu da je postojala mogućnost manipulacije, međutim, od kada su krenule ove rezervacije i ubacivanja svih vouchera u sistemu e-turiste, mislim da su time dosta smanjili tu mogućnost manipulacije, da ste vi mogli da uzmete od babe i dede vaš voucher i da odete umesto njih na letovanje, a da sad voucheri idu na ime i prezime i da upravo to turistički inspektori na terenu sve proveravaju u onog momenta. Kad uđete u sistem e-turiste, vi sve možete da vidite podatke o voucheru i da proverite ko je na taj voucher. Ajmo onda da i ovu, i tu varijantu. Dakle, neko ide u banju svake godine besplatno, neko ne ide nikada. Ne, mislim, to ja svaki put kad me to pitaju, ja kažem, to je isto je nemoguće svake godine da ide neko besplatno, zato što također imamo evidenciju. Jel se sešete, Neno, prostite, kad smo provalili onu komšinicu da u stvari laže jer je dužna pare i onda laže da ide preko socijalnog. U stvari svake godine ide 7 dana o svom trošku. I zaista, mislim, bilo vrlo, vrlo često je to laž. A drugo, mi kad dobijamo spiskove penzionera koji dobijaju besplatne banje, tamo imamo kategorije. Odbijeni ste zato što ste koristili, odbijeni ste zato što ste prešli cenzus, limit, odbijeni ste zato što imate ino penziju, pa znate, imate kategorije, onda vi imate pravo da se žalite, imamo i taj rok od 15 dana pa kad nam vrate ponovo spiskove. Tako da to je zaista smo ili je laž ili zaista, ja ne znam da vam objasnim na koji način će neko da se dovija i nađe način da umjesto nekog ode u banju. Ovo sa voucherima sada zaista je javni, transparentni poziv, odnosno podatak. Da vam kažem, većina nas ne ume da nađe sve te podatke na kompjuterima. I onda kad vam neko to kaže, kao što smo imali tu ženu koja je zbog velike dugova po komšiluku stalo lagala da je šalju besplatno, ona u stvari išla u svom trošku. Tako da, ja ne znam, kad mi da neko podatak, ja ću probati da nađem u sistemu da vidim da li stvarno može. Ali to je javni podatak, jer mi tamo imamo, kad tražimo podatak, oni kaže, bili ste tačno tad i tad posljednji put. Pa ide na oblasne table tamo koji ide, tako da je to javno. Znači imamo datum kad ste vi bili zadnji put, pa zašto vas ste odbijeni? Još jedan segment koji, kada se planira bilo kakav razvoj turizma, mi se prepadnemo zato što sve što se razvije idu pare ili iz budžeta, ili privatizacija, ili ono čega se najviše bojimo, strana investicija. Da nam uđe stranac i da nam uzme banju, ja mislim da je to jedno od niza tragedija za naš narod. Kako da se razvije banjski turizam, ali da ne vidimo stranca kao vlasnika, da nam ne uzmete mnogo iz budžeta, tu smo osetljivi, i da nema privatizacije, tu smo prošli tešku školu. Jako osetljiva tema. Kad je u pitanju privatizacija banja, govori se od decembra 2007. o privatizaciji zdravstvenih ustanova u banjama. Strašno. Znači, kad vidim naslov u novinama da je na prodaju Gamzigradska banja, ja se naježim i zovem, intervenišem. Jel to nije banja, nego RH centar? I
čak prosto mi dođe da zapretim, samo što ne znam čime, zato što je to obmanjivanje javnosti. Tako je, to je na bilo prodaju, Soko Banja prodate sve s predsjednikom. Romulijana koja je u ogromnim dugovima i koja ne radi godinama. Tako. Gamzigradska banja, koja se nalazi u mesnoj zajednici Gamzigradska banja. Tako. Specijalna bolnica u Gamzigradskoj banji radi i to uspešno. Prema tome, ta je priča donekle stala o privatizaciji. Udruženje Banja Srbije od početka ima jasan stav. Prvo, ne prodavati zdravstvene ustanove u banjama, nego uraditi model javno-privatno partnerstvo ako je to neophodno. Imamo zdravstvene ustanove u banjama koje su u državnom vlasništvu i kojima ne treba nikakva finansijska injekcija te vrste. Što se tiče investicije, jer imaju sasvim korektan smeštaj, sasvim korektan prateći sadržaj, mislim na wellness i spa i odličnu medicinu koja je usput uz dobre lekare i dobro je opremljena. Znači ima dijagnostičku i terapeutsku opremu na nivou. Imamo specijalne bolnice, zdravstvene ustanove u banjama koje imaju teškoću u poslovanju. I to se desilo recimo evo i sa Vranjskom banjom. I oni su imali tu sreću ili nesreću, ne znam, ja mislim da su imali sreću, da se nalaze na 3 km od koridora 10, da je 30 godina nerešeno pitanje onog skadra na Bojani koji je pravljen zbog surevnjivosti Jumka i Simpa. Znate, mali grad, dve ogromne firme, firmetine, direktori malo, pa ja ću da pravim ovo, ja ću da pravim ono, i napravljen je hotel koji je sad na sreću porušen i pravi se novi. I takve investicije mi pozdravljamo, ali naš predlog je da se nikada ne zaboravljava medicina. Banje u Srbiji, odnosno medicina u Srbiji, se razvija više od 200 godina. Znači, Bukovička banja 1811. nadalje, toliko se razvija naša medicina. Malo pre smo pomenuli Sloveniju koja je zapostavila medicinu, Rumunija, Bugarska i donekle Mađarska takođe nisu dobro prošli. Sve može da se kupi, samo ne zdravlje, i samo zdravlje nema cenu. Imamo gledalca, ali zapamtite gde ste stali. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Zovem iz Kraljeva. U vezi ovih vouchera i besplatne banje, moj muž ima, znači, platu, penziju ispod prosjeka. Nikad nije koristio banju besplatnu, na koju ima pravo. Stalno je odbivan, znači ima i lekarsko uverenje i sve. Pije u Kraljevu. Kad je on odneo lekarsko uverenje i nalaze to, oni su mu odgovorili da to ne treba. Samo zahtev tamo, ne znam šta je. Ove godine su imali sreću. Da, ja sam rekla da ću ja da idem umjesto njega. I umjesto mog devera koji ima 14.000 penziju i on je odbijen, nikad nije koristio, koji srčani bolesnik, ima stentove ugrađene, znači i on je odbijen. Međutim, nisam bio u Kraljevu i propustila sam ove godine da konkuriše. A znam sigurno da mnogo njih dobijaju, pravo je gospodin što kaže da je zaposlena, dobijaju zato što na nečije ime pošalju mame i tate. Verujte mi. Znači, verujte mi. Drugo, što se tiče vouchera za odmore, ja sam prošle godine dobila, pošto sam i ja penzioner i moj muž smo dobili vouchere, nisam otišla zato što nisam htjela da oštetim državu. Kad sam zvala odmaralište u Soko Banji, sad ja ne znam koje je bilo, u Soko Banji sam zvala odmaralište, oni su mi rekli za 5.000, za vaučere vam je, to je bio apartman, za vaučere vam je 2.900 jedan dan, a ako kešom uplaćujete vam je 1.200. Ja sam zvala hitne inspekcije, silne inspekcije, znači zvala i na kraju si mi rekli da zovem Aleksina, međutim tu se niko nije javio, odustala sam od toga i vratila sam vaučere. A šta znači, samo jedan segment mi nije jasan, šta znači nisam htjela da oštetim državu? Pa vratila sam vaučere, zbog čega ja da dam 15.000, su prošle 30.000 bi ja dala i platila 5 dana. 15.000 mojih i 15.000 mog muža. 30.000 platila bi tamo samo apartman. Je to normalno, recite mi? Nije. Znači, ja kad sam zvala tamo to odmaralište, oni su mi rekli to vam je za vouchere skuplje, a za ako kešom
ako kešom plaćate 1.500 dinara, 1.200 dinara vam je dan. I još samo jedno pitanje, da li je inspekcija reagovala? Jeste provaravali? Pitali su me od Beograda, znači zvala sam inspekciju u Beogradu, pa u Kraljevu, vratili su me na Kralja, pa iz Kraljeva Niš, pa Niš me prevacio na, zovite, davali su mi telefone, zovite Aleksinac, jednom sam uspjela da dobijem, oni su čekali, idemo sad na teren, zovite me sutra, sutra sam zvala, niko se nije javio. To sam htjela da prijavim jer sam tad znala i koja je ta kuća, apartmanici, kako se već zovu, vile. Htjela sam to da prijavim jer i to rade. Upravo malo pre sam pričao o određenim zloupotrebama koje se dešavaju tokom godine. Mi smo imali prošle godine, na primjer, u Soko Banji par prijava turističkoj inspekciji, što prosleđene od ministarstva, što direktno našoj inspekciji, baš u ovoj situaciji da je jedna cena smeštaja za voucher, a druga je ukoliko dođete i platite kešom. Kažem vam zakonski, ne možete da zabranite nikom, jer on može taj smeštaj po jednoj ceni da izdaje u maju, po drugoj u avgustu i po trećoj ceni u oktobru. Nije ljudski, nije normalno da bude tako da u istom periodu jedna cena bude za voucher, zato što je to država dala pa da je za džabe, a da druga bude za keš. Ali isto tako mogu i da uporedim da pođete do pijace, da kupite lubenicu i da običnu lubenicu toplu košta 20 dinara, ali rashlađena košta 30. Tako da možda bi jedino tu nadležnost imala tržišna inspekcija, ali to možda direktnim uvidom i direktnim svedočenjem ono koje je to uradio u tom momentu. Nije baš najbolje razumela razliku između vouchera, fonda. Vi ste malo pre, gospođo, rekli neke tri stvari. Ajde, prvo idemo ovako. Ako je bolest u pitanju, to sam već malo pre rekla, ako je bolest u pitanju i onda odmah posle operacije ili ležanja u bolnici, mjesec dana najkasnije, idete po kriterijumima komisije koja vas pozove da vidi da li imate pravo da odete besplatno u banju. To je jedna kategorija. Druga je po osnovu male penzije. Tada ne podnosite zahtev PIO fondu, nego podnosite zahtev udruženju penzionera opštine gde živite. Jer ne može PIO fond da obradi kao ove godine što je bilo skoro 100.000 zahteva za besplatnu banju, nego to rade udruženja penzionera na opštine gde živite. Ne morate biti član tog udruženja, nego samo treba da odnesete zahtev, a to je da odnesete vašu ličnu kartu, da odnesete ili vašeg supruga, da odnesete ček od penzije i tamo ima jedan formular koji u udruženju popune. Ili vi možete sami da skinete sa sajta, taj formular popunite i odnesete u udruženje. Udruženje obradi podatke u smislu da popuni ostatak, koje je udruženje u pitanju, da vi izaberete tri banje koje ćete alternativno besplatno da koristite i onda udruženje predaje to PIO fondu. To je druga priča, a treća priča je ovaj voucher o kome pričam. Sad ja moram da vam nešto kažem. Kada gledam prospekte za odlazak na letovanja, na zimovanja, vi imate jednu cenu u junu, drugu cenu u julu, treću cenu u avgustu, četvrtu cenu u septembar, oktobar, a pred novu godinu vam samo negde u novembru još bude manja cena, a onda u decembru počinje raspust, počinje nova godina i opet je nova cena. Prema tome, tržište je takvo da oni mogu sami da formiraju cene. Vi za ovu cenu, kada ste dobili voucher, vi kažete, molim vas, ja sam od tad do tad dobio voucher, znači napisao sam, dobio sam od vlasnika ili u banji nekog smeštaja ili seosko domaćinstvo koje je u sistemu vouchera i u tom periodu je ta cena. Kada zovete da rezervišete, pitate koja je cena, molim vas, to je jako važno. Jer onda vi u tom periodu znate i čak vi to ne morate, jer ne postoji u formularu način, ali postoji mesto gde vi možete da dopišete i kažete, po mojoj informaciji cena je dnevno tolika. Imate pravo da napišete to. I kad tako dobijete, imate i duplikat toga što ste poslali preko pošte ministarstvu. To je jedan od načina da se borimo protiv ovakvih stvari koje se dešavaju. A do svega ovoga ne bi ni došlo da nismo imali onaj prst u oku koji se zove privatizacija. Načinjena je velika šteta. Međutim, ništa nije nepopravljivo. Po kom morate da nam date neku šansu da se ljudima vrati? Evo malo pre smo rekli, ljudi misle za tih 5.000 dinara doživljavaju ih kao besplatno letovanje. Kao da su dobili 7 dana u banji preko magazina tog i tog.
Moramo da vratimo tu nadu da će stvari biti na svom mestu kako bi i oni sa nekim svojim standardom i mogućnostima imali puno pravo da u tome uživaju. Koja je šansa da se popravi šteta naravno, i kojim putem? Ne, šteta je napravljena, jako velika šteta. Evo, da nije instituta u Niškoj banji, Niška banja ne bi bila na turističkoj karti posljednjih 30 godina. A je potpuno mrtva sada? Potpuno je sve uništeno jednom privatizacijom neopreznom. Ništa. Institut još uvek eto, drži tu turističku destinaciju. Vrnjačka banja je kuburila do pre 7-8 godina. Nije i u Soko banji imala problem. Sad su došle neke investicije, ali nijedna investicija u specijalnu bolnicu. I dolazimo do sad do živog dokaza iz prakse da je bila zabluda kojih ima više, ali jedna od najvećih je banja će napredovati kada se prodaju, ne privatizuju, prodaju zdravstvene ustanove u banjama. Apsolutno. Bukovička banja u Aranđelovcu, kad je napravljen hotel Izvor, buknula. Kako je Izvor napravljen, tako je privatni smeštaj, specijalna bolnica ostala. Soko banja napravila rekord prošle godine, čestitam predsjedniče Lalvera, zaista. Specijalna bolnica nedirnuta, Vrnjačka banja, hotel sa 5 zvezdica, 2 hotela sa 4 plus zvezdice, Merkur ostao čitav. Nije tačno da zdravstvena ustanova u banji mora da se proda da bi banjski turizam napredovao. Apsolutno nije tačno. Do pre 20 godina su svi kreveti u specijalnim bolnicama bili 100% plaćeni od RFZO. Pa je posle to krenulo, pa manje, pa manje. Ajde, sad je neka polovina. I vi sad specijalnu bolnicu stavljate u situaciju da 50% ležaja ukupno gledajući, mada je većina bolnica 20 do 30% plaća država, ali plaća ležaj, plaća par zaposlenih i plaća tu terapiju. Neke specijalne bolnice doplaćaju da tog pacijenta izleče ili zaleče. Znači, to nije istina da žive o trošku države. Još jedna jako bitna stvar jeste da smo mi predlagali više modela. Jedan od njih, koji je u naše udruženje stigao iz Austrije, iz jedne ogromne multinacionalne kompanije, to je model plavih i belih mantila. Kasnije je to bilo javno i privatno partnerstvo. Znači, 49% je strani investitor, ne mora da bude strani, 51% je vlasništvo države, ostaviš medicinu, zaposlene, dijagnostiku, terapiju, investitoru daješ te plave mantile, to ti je smeštaj, vanpansionski sadržaj, wellness, spa, marketing, prodaja. Zašto? U čemu je tu razlika? Kad ste pomenuli strane investitore, i lično i profesionalno bih jako birao strane investitore. Nije poreklo novca je jedna stvar, ali ono što je najbitnije je da u banje mora da investira investitor iz države koja zna šta su banje. To su Nemci, to su Francuzi, to su Slovenci, Austrijanci, Česi. A nemojte taj strah, nama je ta privatizacija, posebno kad čujemo da se privatizuju vode, nama je to na nivou vele industrije. Vode ne mogu da se privatizuju, ali izvori u banjama... To je Vojvodina. To što se sada... Mislite da nije šteta privatizovati banje? Zar nije moguće? Ja ne poznajem situaciju tako, ali imamo tu sreću, pa i Milan Grujić je sa nama, pa ćemo i o tome pričati, ali zar nije moguće naći domaćeg investitora? Pa to je kapitalna investicija koja će se isplatiti. Nije to traženje pozajmice za preporod, jel? Vrlo je realna i kvalitetna investicija domaćeg kapitaliste da uloži u banju. Zar nije onda prioritet da... Ali i među strancima sam siguran da ima oni koji su ozbiljni, koji znaju šta hoće od jedne banje, ponavljam, Nemci, Francuzi znaju šta su banje. Ali nose sa sobom i tu ideju da smo najjeftinija. A neki drugi ne znaju šta su banje. Da, ali uvek imamo tu kategoriju da smo najjeftinija radna snaga. A zašto ne pomažemo stranom investitoru? Zašto ovaj domaći? Zašto domaći investitor ne dobije 10.000 evra po zaposlenom? Tako je, zašto ne dobije iste subvencije kao stranac? Dakle, da dobije subvenciju kao stranac i da uloži pare u banju, a čini mi se da nam manjka... da nam ne manjka znanja, tačnije, ja mislim da retko ko ima duži staž u poznavanju, mi to zovemo banjologija, ali imamo znanja za razvoj turizma, posebno banjskog turizma, dakle, našli smo formulu domaći investitori, subvencije kao stranac, ulaganje u banj. I standardizovanje banjskih usluga. Jako bitna stvar da... Šta to znači? Strani, to znači da kad uđete u banju u Srbiji, da vi znate šta vas očekuje. Na tome radimo već, evo, 12 godina udruženja banja, standardizovanje usluga, mi hoćemo da napravimo novi brend, a to su Banje Balkana. Iz desetine razloga, zato i radimo ovaj Balkan Spa Summit u oktobru. Da se okupimo svi sa Balkana i banjolozi, kao što vi rekoste, odnosno balno-klimatolozi i predsjednici opština, jer ćemo imati i
primere dobre prakse kako se vodi jedna banjska ili spa destinacija, drugi panel je kako se uspešno vodi spa hotel i da napravimo standardizovanu uslugu jer imamo najbolju medicinu u Evropi, to je zasigurno. Daj Bože da ostane. Ne samo to, mi imamo zakon o lokalnoj samoupravi gde vi svi morate da se obratite opštini. Od dozvola do vas, u krajnjem slučaju, sve to što dobijete da vas opština i zaštiti posle toga. Znači, vi njoj dajete novac za gradnju, za pore, sve to, ali onda opština tek onda može da vas zaštiti. Bilo je i predloga ozbiljnih investitora za Greenfield investiciju. Srbija ima 500 lekovitih izvora, 25 urbanizovanih banja. To je bruka i sramota. I sada, pored toliko izvora i toliko razvijenih, evo i mladih i sposobnih predsjednika opština, ti hoćeš da radiš brownfield investiciju, znači da zgradu koju uspješna kupiš. Pa, to je stvarno ovako, baš težak poslovan i uspješan potez. Samo vi to uradite, ja ću da kupim. Imali smo predloge stranih investitora da im lokalna samouprava, a jedna lokalna samouprava je odmah i pristala, da ne naplati takse sve one troškove, da investitor tu napravi banju, ali pravu banju, pravu u svakom smislu i sa medicinom, ali da lokalna samouprava na osnovu takse i prihoda koji se odlika ima udeo u osnivačkom kapitalu. Pošteno. Zašto se to ne radi? Zašto se priča o prodaji? Zašto se ne priča o gradnji? 500 izvora, ljudi. Mi ležimo na lekovitim vodama, a ne gradimo nove banje. A Slovenci prave u kukuruzištu, evo i Hrvati, slovenački kapital, ja sam bio u jednoj banji. Ajmo, preskočili smo hrvatske banje, da uključimo gledalaca, pa ćemo i to da prokomentarišemo. Dobar dan. Alo? Izvolite, u programu ste, dobar dan. Dobar dan. Htela sam nešto samo još da se informišem, u stvari vas da informišem. Dobili smo pre 3-4 meseca, recimo, kad su prvi vaučeri trebali da izađu, dobili smo dokument na kome je pisalo da možemo da biramo Vrnjačku banju od 12.500 dinara, doručak i večera. Zatim da uzmemo Koviljaču 10.500, samo ručak i Vrujci, ne znam tačno kolika cena, manja nešto, sa prevozom. Čekajte, te cene mi nešto nisu... Da. To je pisalo na dokumentu koju smo mi dobili, penzioneri, neću sad baš da imenujem u kom delu. Čekajte, vi ste rekli 10.000 dinara je jedan dan. Nije jedan dan, nego 5 dana. A 5 dana? Ako je to poslovljeno? Da, sa prevozom. Ali nije mi baš najjasnije ko vam je konkretno to poslao. Prevar. Opština Zemun. Opština? To je onda privatan aranžman nekog iz udruženja, molim vas. Pa dobro, sve u redu, to su nas dodocnili. Tako je. Znači, neko je ponudio da penzioneri mogu sa voucherom da odu u tu neku banju ili u taj neki smeštaj za te novce. Znači, to možete isto da iskoristite ako je vama to pogodno. A šta vam je tu bilo? Čekajte, što se to dovršim, nisam vam dovršila. Izrecite, recite. A kad smo dobili vaučere, oni su ih samo preko svega toga uzeli. Ne razumem, kako mi ste uzeli? Pa jednostavno više nije bilo 12.500, nego 17.500. E, to onda nije u redu. Onda to apsolutno nije u redu. To je nije u redu. I malo pre gospođa što se bavi penzionerima kaže ovako. Ako vi nešto sebi obezbedite letovanje, sad košta, ne znam, 15.000, a za 3 meseca ili u julu ili u avgustu je skuplje. Znamo mi to. Ali onog dana kad ti uplatiš, ti znaš šta će te čekati onog zadnjeg dana, je tako, kad si uplatio. Da, tako je. A ne da ti promeni u momentu. Razumete, nama su reći 12.500 dinara boravak, put, večera i doručak. 5 dana. Ne, to je prevara neka. To je prevara, to molim vas. Ja sam se ogradila malo pre sam vam i to rekla. Na samom početku pitate koja je cena i na onom formularu imate pravo dole da napišete od do je rečeno da je ta i ta cena. Tako je i pisala. Sve su te cene pisale. I onda prijavite inspekciji. E, pa ja sam računala da će nam od cene koja je pisala oduzeti 5.000, jer nam to daju voucher. To je trebalo tako da bude. 7.500, je li tako? Tako je. To se onda vraćamo na prošlu emisiju od prošle nedelje, ponovo vam kažem. Prevare opet. Dakle, ljudi vrlo svesno, ciljano... Da li je moguće da se ovako određena bitna grupa javna bavi takvim prevarama?
Pa i meni je žao, ali prosto ne mogu da verujem, ali vama verujem da vam se to desilo ako su vam dali cene. Inače, to je sve individualno. Ako vi hoćete da odete u taj objekat i onda pitate, pogledate, zadržite to gde je pisala takva cena i samo kad se javite, molim vas, ovo ste nam ponudili. Ovo smo potpisali. Nećemo opet drugo je, da platimo. Opet je pitanje za... Opet je pitanje prevare. Da, i prevare i opet je pitanje za inspekcije. Očigledno je turizam postao da sledeći otprili lov u mutnom. Da vam kažem, gospodin, još jednu stvar. Udruženje penzionera su neprofitne humanitarne organizacije. One, ako hoće da se bave time, moraju da budu registrovani, odnosno doregistrovani. Ako preko njih treba da plaćate, ako direktno plaćate nekom hotelu, nekoj ustani u nekoj banji, onda je to samo posrednički odnos da oni vama daju neki letak da vi pročitate pa da se javite tamo. Inače, ništa drugo. Oni ne bi smeli to da rade, ali ja se ograđujem, u mom udruženju se to ne radi. Milan također, mi to apsolutno to ne radimo. Ali ako je neko vama samo dao letak neki pa kaže možete da se javite, za penzionere je ta cena, onda inspekciji prijavljujete ako je to prevara. Milane, moram sa vama, dakle, vi ste danas dva puta u dva navrata pomenuli da se jedno društvo odražava, tačnije meri po kvalitetu života pojedinca, a jedan sistem, jedna država, to niste vi rekli, ali treba da se doda, se vidi po odnosu prema najslabijem. Kod nas to jesu najstariji sa najnižim penzijama, da ne ulazimo u kategorije dece ili bolesnih i tako dalje. Kroz celu ovu priču imam osjećaj kao da vređamo ljudi koji imaju penziju 12, 13, 15 i 18 hiljada dinara, jer govorimo o nečemu što je ipak i na svetskom nivou veliki luksuz. Da li ste ikada razmišljali kao ipak neko koji je u sindikatu penzionera, na koji način, pa povremeno, pa u nekoj meri, tim ljudima udovoljiti njima, posebno onima sa sela, odlazak negde 3 dana ili 5 dana, oni da hoće ne mogu duže, imaju obaveze. Što oko životinja, što oko udovoljiti i poslati ih u banju. Mnogi njih žive u planinskim predelima u blizini, prolom, banje i tako dalje, a da nikada nisu prespavali ili odseli u hotelu da ga neko drugi služi ili ne daj Bože mu neko drugi namesti krevet ili da ode na ručak, ono sve gotovo, ne mora da sklone ni tanjer sa sobom. Jel postoji neka inicijativa za taj dašak nekog smisla? Pa znate šta, sigurno da postoji s tim što kod nas, evo kad smo govorili o postupku i privatizacije i postupku otuđenja i postupku organizacije, ne postoji strategije. Znaš, u jednom trenutku ispada kao sistem dobrih želja. Vi prvo, recimo, ajde da budem dobronameran, vi se setite svih tih ljudi kad treba da ih obavestite, da im zahvalite, da ih pozovete na neko glasanje ili na nešto, ali nemamo centre gde imamo u evidenciju po strukturi. Mi znamo, dobijemo iz PIO fonda da tih ljudi koji primaju to najniže 14%, od toga je 12% od 1.600.000 koji primaju manje od tih 20.000 i 10 i 12 što ide. Da li postoji potreba da ti ljudi vide jedan delić tele? Pa postoji. Kako to učiniti? Evo na ovaj način namenski što taj voucher od ti 100.000 namenite 10.000 tima koji su do 12.000 da oni vide ta 3 ili 5 dana u nekom mestu gde će rešiti se tih teškoća. Znate, nama je postala atrakcija kad ode novinar i vidi nekog starog koji kaže neku planinu ili neku zabit i kaže nije video čoveka 2 meseca, 3 meseca ili ne znam koliko dana. Nama treba da imamo organizacione sposobnosti, da će to da budu u vidu gerontoloških centara i neki centri koji će voditi računa gde će biti pod stalnom kontrolom, pod brigom i socijalnom i materijalnom i fizičkom i zdravstvenom. Mi uopšte nemamo osjećaj potrebe te generacije koja zaslužuje tu pažnju. I sada kad mi kažemo da li možemo to da uradimo, naravno da možemo. Samo treba dobra volja. Samo treba dobra volja i da ne bude. Ovo su propratne bolesti. Znate, mi smo takvi, ono lov u mutnom. Ti si danas video da je država, on to kaže, čim su dali, to ne računam, pa na to se ugradiš, pa dodaš drugo. Kod nas fali ta odgovornost i za povereno dobro i za povereni posao i uopšte odgovornost za društvenu vrednost.
Znači, ako je moj dinar lični vredniji nego 100 državnih, onda nema sreće. A država me platila da radim najodgovornije za nju. E kako sada taj od 10 ili 12 hiljada dođe tamo? Tako što će probuditi pažnju nekoga ko će o tim ljudima, koji su pre svega su usamljeni, materijalno ugraženo, zdravstveno problematični, koji će imati evidenciju i kazati ove godine, u 3 godine, možete da obnovite celu tu populaciju i da ne bude opterećenje i trošak društva. Znači, to je jedna empatija koja je mnogo važna, ali pokazuje i socijalnu i državnu odgovornost. Moram još jednu stvar da dodam. Jovana, ja kad razgovaram sa penzionerima u unutrašnjosti i sad kad smo pričali o vaučerima i prošle godine je bilo ono 5.000 pa odjednom 15.000, svi su mi listom rekli daj mi ćerko tih 5.000, treba mi da kupim drva, treba mi da platim lekove, treba mi da platim struje, ono malo što potrošim. A svi 15.000, oni su svi potrčali kao da će u kešu to da dobiju, jer tog momenta to njima spašava. Tako da onda izađe cifra. To je lepo zvuči kad vi kažete, ne znam, toliko miliona eura je odvojeno za penzionere da biste dobile ti vaučeri, sve to onda oni, naravno, pitanje je ka meni. Kaže, ćerko bre, pa što ne podeli penzionere me te pare, daju ovamo da se ide u banje, ja nemam od čega da živim. Znači, tu imamo tu, znate kako, prioritete, i onda se oni osjeti, psihički se loše osjećaju zato što oni ne mogu da žive. Prošli put kad smo bili u emisiji, javila se jedna baka koja ima 9.000 dinara penziju, ima 91 godinu, ide svaki dan u nadnicu. To je za mene bilo poražavajuće kad sam čula tu nikakvo povećanje od 5%, od 15%, to ništa neće da doprinese. Ali kad neko izgovori, znate, ukupno je država dala 44, pa 2 godine unazad, pa 2 godine unapred, to sad ispade kao da ste nekom dali 44.000 dinara u ruke, a on ima 9.000 samo penziju. Tako i ovaj vaučer. Za ljude koji imaju male penzije ili oni koji uopšte nemaju prihoda, jel i oni imaju pravo da se jave za taj vaučer? To je onda bio apsurd. Javiš se za vaučer, a nemaš prihode. Pa od čega ćeš da platiš onu razliku? Ti 5.000 dinara. Daj mi ćerko ti 5.000 dinara da živim. Počeli smo, evo ovo, što je kolega iz predsjednika udruženja Bane. Znači, sistem je ključni. Mi, evo, godinama, 5-6 godina unazad, glavni problem je bio i jedan dokument koji reguliše stvari, koji daje potpunu evidenciju, znači o brojčanom stanju ljudi, o materijalnom statusu, o porodičnom statusu, o socijalnom statusu, to je ta socijalna karta. To smo tražili, molili, kumili. Ona je bila najpotrebnija. Tako, i sad prilikom popisa nisu hteli da urade socijalne karte. I to bi rešilo ove probleme. Drugo, moramo da gledamo i namjensku sadržinu. Ovaj deo je bio, ovih vouchera bio je veliki zamajac i za budžet Republike Srbije. Jer plate i zaposlite i plate doprinose i porez na promet i sve ono što se dešava. I ako treba nekad pohvaliti, to je istinski da je pogođena mera. Ali isto tako treba reći ono što može da se uradi bolje. Jedan od tih vidova jeste i ta socijalna karta. Ne znam zašto bežati od toga. I kad vi kažete, ovo je sa ovim stepenom povećanja, znate, mi mora da budemo svesni, meni je mnogo teško i govoriti o tome, da smo jako siromašno društvo i da živimo u nekoj hipokrizi. Šta znači? Da vi pričate ono što i sami ne verujete da se dešava. Jel imate projektovanu budućnost najvećim delom od medija? Nije važno šta je u vašem džepu, šta je u vašem novčaniku ili u frižideru, pa da, nego je važno šta ti se kaže, da je tebi to dobro. E to dobro mora bude opšte dobro, da ti to osjetiš, da je to materijalno stanje, da tvoj život se poboljša. I kad mi govorimo o ovim ljudima koji stvarno zavređuju pažnju, to je samo jedan vid. Da bi on imao taj rekreativni deo oporavka ili unapređenja, ajde da kažemo, i života i zdravlja. Ali on ima neposredno zdravstvenu potrebu. Ne može 5 do 7 sati dođe kod lekara. I koja je bila razlika između nas i Slovenac? Mi smo sve povukli u grad. Oni su sve povukli na planinu. I školu, i obdanište, i vaspitača, i primanje, i otkupnu cenu, i organizaciju. Nema potrebu da silazi. On sve što treba ima u svom okruženju i on ga ne menja. On kad dođe i promeni okruženje, zašto ste vidjeli da svi gradovi sad liče jedni na drugi?
Zato što imaju isti način funkcionisanja. Zgrade, ljude koji su otuđeni sami za sebe, selektirane, oni koji imaju, nemaju dodira, gledaju sa prezirom u odnosu na one koji nemaju, imaju svoj sistem vrednosti, ovo je neki nepoznat svet, i po mestima okupljanja i sadržaju života i svega ono što ide. E to nama fali da otvoreno razgovaramo kako ti kojima je ostalo jako malo, nekom i godinu i mjesec, da ne kažemo decenija, koji su pri kraju nekog životnog veka, da oni osjećaju da imaju društvenu zbrinutost i odgovornost. Naravno, ona ne može da bude potpuna. Tu mora da se bude, da se radi u porodici sa decom i da se obezbedi i da ima domova i centara, ali bit će prilike da i o tome razgovara. Biće prilike, imamo... Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja sam iz Obrenovca, penzionerka iz Republike Srpske. Dobro. Hoću da pitam gdje ja mogu da se javim za moje pravo, šta ja mogu da iskoristim ovdje u Srbiji kao penzioner. Ovdje sam i državljanin 20 godina, živim sama, sad momentalno muž mi je preminuo. Gdje god dođem, kaže, nemam pravo. A zašto? Gdje ste to išli pa nemate pravo? Imam pravo da glasam, trošim penziju iz Republike Srpske minimalnu, malte ne, trošim u Srbiji sve. I sve što imam imovine, sve mi je u Srbiji. I moje, imam 15 članova, imam moje 13 članova, moje porodice imam. A hoćete mi samo reći... I unučadi, i djeto, i hvala Bogu, čekam još dva člana. Eto, pa vi ste bogata žena. Nego dođeš, nemaš pravo nikako. Gde ste vi to bili pa su vam rekli da nemate pravo nikako? Pa bila sam u penzijskom socijalnom. Za šta ste tražili? Šta vam je trebalo? Pitala sam za ove vouchere od 5000 i šta ja znam. Ako ja ne mogu, ja nisam u Bosni uopšte, ja sam tamo odjavljena, nemam tamo ništa, ni imovine, ništa, jer meni je sve u Srbiji. Evo, odgovorit ćemo vam i na to. To je istina. Međutim, kada dođe poziv za glasanje, imate sva prava. Dobivam poziv za glasanje, za što god. Sve obaveze plaćam na vrijeme, iako mi je... Idem od svojih 74 godine, idem za dnevnicu i radim. A kad vidim da država finansira ljude sposobne s nogama i rukama od 50 godina, koji nosaju telefone po rukama i sve, idu pa dobijaju besplatno da jedu i da piju. Sve bi ja ono upolje natjerala da kopaju, da rade, pa im zarade parče sjepa. Gledajte, Motika znate i sami da menja nekoliko institucija. Da. Problem je... Takav kakav je. Ali je tačno, problem, ovo što je žena rekla je tačno. Ali je potpuno tačno. Vi ne možete da... Takav je zakon, gospođo, potpuno naopak. To odmah da kažem. Vi ste državljani Republike Srbije i vi bi trebali da imate sva prava. Ono preko PIO fonda nemate pravo zato što vi niste uplaćivali ni dinara jednog u PIO fond da biste mogli da dobijete povećanja, da biste mogli da dobijete besplatnu banju. Ono što možete da dobijete, ako ste odjavljeni tamo, a jeste očigledno, imate državljanstvo, ovdje ste prijavljeni, možete da dobijete zdravstvenu zaštitu. Kad imate preko 65 godina, a nemate nikakvih prihoda u Srbiji, ali molim vas, vrlo sam bila jasna kad kažem nikakvih prihoda, članovi domaćinstva vas ne izdržavaju, a imaju prihode, onda imate pravo na zdravstvenu zaštitu. Moramo da se vratimo na moment. Treba nam realna cena jednog dana boravka u banji. Dakle, ovo od 3, 5, 7, 12, 50 hiljada, šta sve uključuje cena jednog dana u banji i koje su to... Koliki su troškovi? Pazite, ako pričamo o privatnom smeštaju, ako pričamo po hotelima, to je naravno u zavisnosti od luksuza koji želite i ko možete sebi da priuštite. Znači imate bukvalno noćenje od 1.500 dinara do noćenje sa doručkom od 7, 8, 10 i 12 hiljada dinara u hotelima sa 4 i 5 zvezdica. Zavisi da li želite wellness, spa centar, ručne masaže. E sad, ono što kad pričamo o državnom zdravstvu, o PIO fondu, znači specijalna bolnica Soko Banja, evo sad vam samo navodim cenu koliko u stvari država to možda subvencioniše u državnim institucijama u odnosu na privatan smeštaj. Noćenje
sa tri obruka u našoj specijalnoj bolnici Soko Banja košta 2440 dinara. Ukoliko želite i lekarski pregled i da imate tretman banjski, da se kupate, naravno fizikalni tretman bez ručnih masaža koje se dodatno naplaćuju, samo ta medicinska usluga košta 200 dinara i taj pansion vam košta 2640 dinara. Što je, verujte, evo sad pričamo sve vreme o troškovima, o ekonomiji. Znači, plaćate, ta institucija ima 30 lekara, 80 sestara, sigurno da ima jedno 100 radnika koji su vam što ekonomska služba, zatim ljudi na održavanju, to su 4 objekta ogromna. To ni malo nije jeftino. Tih 250 ljudi vi treba da platite, pritom je plata lekara od 110 do 150 hiljada. I zbog dežurstava možda i više. Znači, ko je to iznos koji vi treba da platite? I onda samo uporedite sa cenom u tom privatnom smeštaju. Znači, ako ovi ljudi funkcionišu, to jeste neka ekonomska cena. A s druge strane, možete 50 eura da platite i samo noćenje u zavisnosti od kategorije šta želite. Jasno, jasno. Kao dan, imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, Snežana i Čačka. Izvolite, Snežana. Htjela sam da postavim pitanje, ja sam invalid. Dobro. Od 2017. sam u invalidskoj penziji, imala sam 2 infarkta mozga. I dobro. Datum je da idem Banja Merkur ili Koviljača. Te banje me odgovaraju. Međutim, ja nijednom ne mogu na nikakav način da dobijem. Moz mi je 2020. preminuo, tako da živim u stanu sa sinom. Čerka mi je udata, ima 3 dece. Sin mi pomaže normalno. Međutim, što se tiče vaučera, taj vaučer ne mogu također da dobijem. I koliko je vaučer ide na osobu? Pošto ako jedan voucher ide za 2 dana. Da, ali to je jedan voucher po jednoj osobi. To je... Jeste. Da. Jeste. Ali imam, znači, sigurno da ljudi uzimaju, uzmu im deca, uzmu im muževi, uzmu im svi. I ima 10 vouchera. Da li to može tako? Ne može. Sad voucher se piše na matični broj. Dakle, ne čak ni na ime i prezime. Razumela sam, to sam i pitala u pošti, međutim, ja sam, međutim, dosta ljudi uzima tako što je jako, sigurno je tako i žalosno. Gledajte, gospođe, dakle, ponovo, ja ne znam koji put ja moram da vam kažem, oni mogu da uzmu 1000 vouchera, ali ne mogu da iskoriste ni jedan, tačnije, mogu samo jedan onaj koji ima njihov matični broj. Dakle, bio je sistem na ime i prezime, postojalo je, bio je prostor za manipulaciju. Vi ne možete, ako imate 10 vouchera, ne možete da iskoristite samo je, ako imate 1000, ne može. Ne mislim. Samo onaj koji ima vaš matični broj. Da ja grešim, ali neka bude. Gledajte, dakle, sigurno niste jedini koji grešite. Niste jedini koji pravite tu grešku, daleko od toga, ali kažem vam, taj sistem je pooštren i od tada je to nemoguće. Nemoguće. Prostora za manipulaciju ima sigurno. Na taru je išao, na tara je jako skupa. Mi smo pričali čak do jedne gospođe. Tara je jako skupa. Ja sam išao prošle godine u Soko Banju, deca su mi platila. I jako sam zadovoljna. Dobro, ali vam kažem, nije niko otišao 10 dana potpuno besplatno na račun vouchera. Odnosno sa tih 5000. Dobro, dobro, hvala vama. Sa tih 5000. Bilo bi lepo da možemo da dobijemo i to, ali toga, kažemo, toga nema. Samo mala digre. Ne, samo se pita. A gde ja da se obratim, da idem u banju, da li preko socijalnog? Gledajte, ajmo sad ponovo, dakle, da ne bi opet davali prostor. Imate varijantu da idete preko svog lekara specijaliste. U toj varijanti imate i komisiju koja će odrediti da li imate ili nemate pravo preko lekara, preko socijalnog. Drugo je preko PIO fonda. I dakle, to su dve varijante gde vi možete da konkurišete za banju. I nemojte da mešate PIO penzioni fond sa zdravstvenim fondom, jer hiljaditi put to je, da, to su dve različite stvari. Vi ste, Milane, hteli nešto da kažete? Jednu malu digresiju. Mislim, kod ovih vouchera, mnogo ljudi ima potrebu i želju da do njih dođe, ali ograničene su kapaciteti i onaj koji duže sarađuje, koji je organizovan i ko može da napravi booking, da
da rezerviše termine, na, pa onda na vreme, da, na vreme da uradi. Ne može ad hoc, recimo, vi sad želite pa se negde javite. To teško, to su sve organizovane. Nije samo to, pazite, to je sama reč, kaže, subvencionisani voucher. Nije letovanje sa tim papirom, nego subvencija za letovanje. Doktore, ajmo ovako, pošto nam curi nam emisija, jednu važnu stvar smo ispustili, pa očekujem od vas i od gospodina Vladana da nam objasnite. Pomenuli ste na reklamama, a mislim da cijela Srbija treba da bude informisana da postoji lekovita banjska voda i da postoji banja za živce. Vi ste nazvali menadžerska, ali verujte mi, od onih žena koje rade u trafici preko pekare pa do menadžera, svi smo poživčanili. Molim vas da nam objasnite kakav je efekat, kakav je sastav, gde se te vode nalaze. Ali možemo da uzmemo bar jedno 10 litara da ponesemo sa sobom, da se malo okadimo s vremena na vreme. Možete da ponesete tog dana i da se okadite samo tog dana do uveče kad se vratite u Beograd. I onda poživčanim. Tako. Inače, voda koja je hladna voda, koja se nalazi u centru Soko Banje, koja se ranije koristila za snižavanje hipertenzije, povišenog krvnog pritiska, šećera u krvi, znači sve ono, to su prosto sve bolesti na koje stres utiče najviše. To izvorište postoji godinama, to je jedno ogromno kupalište koje ima i kade, ima i bazene. Ali ovo što je rekao gospodin Vladan, 1000 kupača u jednoj, jel ima? Ne, ovo je odvojeno, sve, svako ima svoju kadu u kojoj može da se kupa. Tu vam je isto što kažemo, tretman 10 dana je, verujte, vrhunski. Čak se tu mnogo... Šta bude posle 10 dana? Dajte pričajte. Osjećate se kao da ste u blagodeti. Možete, nervira kako god dođe. A ne samo 10 dana, nego 3 do 4 meseca nakon boravka, verujte, u toj vodi ljudi su prepolovili terapiju za pritisak. Ljudi koji su koristili, a danas i nakon COVID-a imamo dosta ljudi koji pije i antidepresive i sedative, da su bukvalno ljudi prestali da piju terapiju. Čekajte, čekajte, vi imate vodu koja menja stari srpski benzedin. Tako je. I bromazepam. I bromazepam. Tako je. Lek je u širokoj upotrebi. Obrali ste bolestan od industrije farmaceutke. I šta je bitno, da ćemo sad se truditi sa jednim investitorom koji već postoji u Soko Banji, da otvorimo centar za menadžerske bolesti, to je ono čemu pričate, gde svi radimo 12-14 sati, jurnjava svakodnevna. Ali ne treba tako da ga nazovete, pošto na tom nivou svi smo, i žena pekarka i poslastičarka je postala menadžer, koliko smo poživčanili. Recite nam da li u Srbiji postojalo više takvih centara i da smo ih više rabili, da li bi imali drugačiju istoriju? Da, Srbija ima dve banje, kako ste rekli, za živce. To je Zvonačka banja kod Pirota i to je Bogutovačka banja. Zašto mi to ne pričamo svaki dan, prepisujemo pod obavezno? Nemamo o čemu da pričamo, osim o neuspešnoj privatizaciji. Da li je moguće? Te dve banje ne postoje. Se šalite? Ne, šalim se uopšte i to traje celu deceniju. 10 godina banja za živce na sred Srbije ne radi? Ne, obe. Bogutovač, da. Tako je, nažalost. Mataruška i Bogutovačka su privatizovane. Čujem da je ozbiljan investitor, jedna porodična firma iz Ušća, ali još uvek Bogutovačka banja nije, što se kaže, podignuta na noge. A Zvonačka banja kod Pirota je bila ozbiljna banja, bila je velika banja, imala je lep hotel. Onda je došao investitor, i to domaći, ne strani, ostavio zidove, povukao sa sobom čak i radijator. Se šalite? Ne, šalim se, možete to da vidite. Danas tu je napravljen jedan bazen i eto toliko o jednoj poznatoj banji za nervno oboljenje. Šta da radimo? Za nervno oboljenje? Jeste. Vi ste sad pomenuli, moram da se vratim, vi ste rekli da vam se pojavio investitor za te menadžerske, ili naš, ili stranac, na koji način, nezgodno je, vi ste predsednik opštine, a treba garantovati za... Pazite, ne pričamo ni o Brownfield, ni o Greenfield investiciji. To je hotel sa 4 zvezdice koji je napravljen pre 4 godine u banji. To je vrlo jedna uspešna privatizacija nekog društva, gde je stvarno došao jedan domaćin koji tim lepo gazduje. Čovjek je došao na ideju zajedničku, moju i njegovu, vlasnik hotela, da mu samo deo vode koju mi ne koristimo, jer opština gazduje vodama, tim lekovitim, da damo deo vode kako bi zajednički ušli u investiciju pravljenja centra za menadžerske bolesti koji će on napraviti u delu svog hotela. Što znači da je moguće bez rizika iskoristiti potencijale? Bez ikakvog rizika. A što samo 24 sata se pije voda?
kad je odnesete? A ona ne može, nijedna banjska voda ne može da stoji. Znam, zato da uvek nosi čaše, ne flaše. Svojstva. A to je? Gubi svako svojstvo. Da. Da ne nabrajamo ostale, vi ste u jednom momentu pomenuli neiskorišćene kapacitete. Da li je postojao u udruženju bilo kakav proračun šta i za koliko bi bilo bolje ukoliko bi samo iskoristili sve kapacitete koje imamo lekovitih voda, samo banjskih uslova? Pa naravno, ali niko nije mogao da izvuče ekonomsku računicu o tome da specijalne bolnice za samo 1,5% od troška fonda zdravstvenog osiguranja svakog meseca na posao vraćaju između 8 i 10 hiljada radno sposobnih ljudi. Da. Stalno se priča da su one na trošku države, da ne rade ništa, da primaju pare od države, pošto nije istina. Sad nećemo o strukturi, predsjednik je pričao o jednoj ceni, ali ima tu struktura rashoda i prihoda sasvim drugačije. Znači, prvo to nije istina, a drugo, eto, to je najbolja računica. Mora investitor da vodi računa i o tome, nismo sigurni da će to uraditi, da će zadržati isti broj lekara i uopšte medicinskog osoblja, nego će praviti te farme lepote i neke wellness i spa centre, bataliti medicinu i mi ne znamo... Baviti se celulitom i... Tako je, da. Pa neka radi to, ali neka zadrži i fizijatriju i sve ostale indikacije. Ja moram da pomenem, ukoliko ste vi raspoloženi, kao neko koji je ipak ispred udruženja Lek za rak, pričali smo o tome da onkološki pacijenti nemaju uslova, ali da ne postoji, da je priličan rizik korišćenja banje i banjskog lečenja. Kada govorite o svemu ome i toliko ostrašćeno branite gašenje, zaostajanje ili bilo koji vid propadanja bilo kog segmenta naše medicine, da li onda govorite o iskustvima iz vašeg udruženja? Pa naravno, ta moja inicijativa Imam rak pa šta ili Lek za rak je nešto jako specifično, ali i tu su neke zablude. Meni je rečeno da ne smem 5 godina od zadnje hemioterapije da idem u bazen. Da. Onda je i profesor Čutović je baš u ovoj emisiji rekao da je to nonsens. Rekao mi i ovdje sam pitao profa, ali to je istina. Nije zašto bi bila istina. Ima tu mnogo, mnogo neznanja. Zna se da se u atomskoj banji recimo ne pije voda. To je tačno 5 godina posle hemioterapije. Evo meni će uskoro za koji mjesec peta godina pa ću da idem da pijem tu dobru vodu u atomskoj banji. I zaista ja gledam programe jedne čuvene, svjetski čuvene banje iz Francuske, koja od 39 programa 9 je posvetila karcinomima. Odnosno, onom stanju u kome sam sada ja, to je takozvana remisija, znači kada karcinom miruje, jer ne daj Bože da neko od nas kaže da smo zdravi, nismo zdravi, samo nam, ne samo to, ne sujevere, karcinom miruje, mi smo ga na bilo koji način nevažno smirili i šteta je što ne postoje takvi programi u banjama i ja bi to poručio. Kad kažete šteta što ne postoje, to ima težinu da je onkološki pacijenti po broju počinju da sustižu kardiovaskularne pacijente i već se nalaze na visoko drugom mestu i ulaze u prostor kardiovaskularnih. I svi govore samo prevencija, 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 ali niko ne radi ništa na prevenciji, prevenciji, prevenciji. Da li su banje, redovan odlazak i tako dalje, ipak važan, ne hirovit, ne luksuzan segment prevencije? Ne važan, nego nezaobilazan i jedini. Prevencija ne može da se radi na putu od Novog Beograda do Rakovice. Kad ste vi u prevozu, sat i po tamo, sat i po onamo, prosto banje, uopšte takva jedna sredina je jedino mesto gde može da se sprovede prevencija. Zbog kontrole medicinske, stručne, najbolje je to raditi u banjama. Može da se odmori na planini, naravno, ali tamo nemate medicinu. Ne može u banjsku vodu toplu koja je 32, 3 ili 40 stepeni da ide ko hoće i da bude koliko hoće i da kaže da je to prevencija. On samo misli da je zdrav, kao što sam ja mislio da sam zdrav, pa se ispostavilo da nisam. Znači, postoje neka pravila, ali naše udruženje uporno priča o tome da je prevencija mnogo važnija od lečenja, a u banji možda se sprovede jedno i drugo, ali o tome mora da vodi računa država. Znamo, ja sam čuo šta radi Švajcarska, koja recimo finansira 30% članarine u sertifikovanom fitness centru, privatno osiguranje. Šta naša država radi za prevenciju? Ništa. I verovatno neće još dugo, jer i ovi 1,5% u banjama Srbije je skupo lečenja, kamoli da radi na prevenciji, ali definitivno prevencija možda se sprovede samo u nekoj od banja Srbije. Isključivo i individualno, prst na čelo i... Vidite, ljudi, šta ćete,
predsjedniče reče radimo 10, 12, 14 sati, nekad je i 5 sati nerviranja dovoljno da zaista odemo tamo gde ne treba. Ja sam, kad sam pokrenuo ovu inicijativu Lek za rak, saznao i za digitalnu detoksikaciju koja je jako dobra. Znači, kad uđeš u ustanovu, potpišeš ugovor, mobilni i sve ostaviš na recepciji. Tako je, tako. To su strašni stresovi prvih dana ljudi bez mobilnog telefona. Ali ne postoji drugi način da se mi malo smirimo i da razgovaramo jedni s drugima, da se volimo, da pričamo o ljubavi, ne o politici, o problemima, o ratovima. Taj tihi stres koji traje svaki dan je, ja mislim, najgori. Sve ste nam rekli. Ovim ćemo da zaokružimo tu emisiju. Dakle, sve ovo čemu smo danas pričali je svojevrsni tihi stres. A onda kada dobijete, to je doslovce jedan nalaz, najčešće negde usput, kada dobijete taj šamar života i sudbine, onda ne možete da vratite vreme. Sve ovo o čemu smo pričali, da se sekiramo zbog penzija, troškova, ne razgovaramo sa rođenim sinovima i tako dalje, to je sve prolazno. A ovo vreme koje odvojite, možda i ne za banju, možda napravite banju i u svojoj kući tako što pozovete svoju babu, mamu i tako dalje, napravite sebi i njoj 10 minuta neke banje razgovorom o turskoj seriji ili o nekom rođaku koga ste zaboravili. Ogovarajte ljudi familiju. Ispostavilo se da je to lekovito, to smo prestali da radimo. Ogovarajte familiju, dakle, i to je... Nema dogovora bez ogovora, jel' to? Tako, dakle, i to je zdravije od svega ovoga što smo nabrojali. Beskrajno vam hvala na današnjem gostovanju. Gledali ste Posle ručka, sve najbolje, vidimo se.